Je znao Slobodan Milošević šta se sprema. Kako ne? Da će biti bombardovane, da će Srbi biti proterani iz Kosova. On je znao, ali nije očekivao da će biti bombardovanje ovoliko dana i tako. On je mislio samo da će oni pokušati da nas uplaše malo i tako, da će to biti nekoliko dana. Međutim, stvar se odvijala kako se odvijala. Slobo je bio gospodin u svim situacijama. Znači, ja sam i u Haškom zatvoru bio kod njega i u Haškom tribunalu, zadnji moj susret sa njim je u Haškom tribunalu, kad sam svedočio Kosti Bulatoviću za nepoštovanje suda. I kad je bio na kongresu partije, i kad je bio u Belom dvoru, i kad je bio na Andrićevom vencu, kad je bio kući njegovoj, Slobo je bio gospodin, Slobo je bio isti, Slobo nije imao dve priče, Slobo je imao jednu priču, verovao je to što radi, verovao je u pravdu, verovao je u iskrenost. Šta si zapamtio iz razgovora sa Slobodanom Miloševićem? Bio si svedok nekih istorijskih situacija. Pa bio sam svedok mnogih situacija. Neke se i ne pričaju. Sve se priča posle toliko godina. Ne, ima nešto. Ja nisam pristalica da se Slobodan sada drobi ili sitni. Jer on je epohalna ličnost. On je uradio stvari za Srbiju i srpski narod. Od Karađorđa to niko nije uradio. I mislim da tako treba da se ophode svi prema njemu. Na što si mislio da treba sakriti? Pa nešto što nije za pričanje. To sam mislio. Nešto što su državničke stvari. Nisam mislio na ovo lično i to. Ovo lično mi svi imamo i kući i možemo da pričamo. Ne, državničke stvari treba da se kažu jer je to za istoriju. Evo, ja ću vama da ispričam. Kad je došao od Jelcina, recimo, ja sam imao prilike da budem kod njega. I od reči do reči ću vam reći šta je rekao. I to je Slobo. Tome je njegova veličina. Znači, ovako je rekao, kaže. Mnogo puta Srbiji i srpskom narodu u istoriji je bilo teško. Sad je najteže. Kad je god bilo teško, imali smo jednog prijatelja, kaže. Sad je najteže jer nemamo, kaže, ni jednog. I onda precizno pričam. Jer je on bio precizan. Amerika fašistička. Vlade evropskih zemalja su u funkciji fašističke Amerike. Rusija je na kolenima, Jelcin je izdajnik. Kogod dođe posle Jelcina, nama se otvaraju perspektive. To je on bio svestan toga. On je bio razočaran jer Jelcin ga je primio hladno. Čak ga je optuživao da je pokušao da ga smeni, da je slao pare njegovim protivnicima. I Jelcin nije mogao da obeća Miloševiću zaštitu od NATO bombardova. Pa Jelcin nije zaštitu Rusiji obezbedio, a ne nama da obezbedi. Nemojte to, to su priče, da li je ovo ili ono. Znači, to su činjenice kao vrata. Je ti pričao nešto o razgovorima s Jelcinom? Ne, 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 nije pričao, ali ovo je rekao. Bio si prisutan još nekoliko puta kad je bio razočaran, potišten, jer nemamo prijatelja, nemamo saveznika, nemamo zaštitu. Srbija je sama. Znate šta, on je od prvog dana kad je došao u Kosovo polju, on je imao, da kaže, mira u tom smislu da je lepo vladao. On je uvek bio iz dana u dan u situaciji da donosi sudbonosne odluke. A šta je njegova veličina? Znači, Slobo u tom trenutku, kad nastane problem, on ga i rešava. Ja sam, znači, od patrijarha, evo, ako ćemo po toj liniji, pa onda od akademije, ja sam sa mnogim akademicima sedeo, razgovarao ko s vama, sa što razgovaram. Ja nisam sreo čoveka da u trenutku može tako da se skoncentriše i da da odgovor. Svaka čast akademicima, skidam kapu, znači. Ali ja imam utisak da 5 ili 10 akademika piše celu noć, ne bi bio čovjek zadovoljan kako on to par minuta. Šta si zapamtio od tih njegovih rečenica? Pa
evo recimo zadnji susret u Haškom tribunalu. Znači, Slobo javljajući se nama iz Haga, jer je on mogao da zove, nismo mi mogli njega da zovemo. Znači. I onda je uvek bila lozinka, ješćemo kačamaka na Kosovu. Sad ja odlazim, ja sam 3 dana tamo, pa sam 4 dana vamo, pa sam 2 dana tamo, pa ovamo, ja sam se kretao tamo, vamo. I ja mojim roditeljima, mojoj majci koja živi u Kosovu polju, vidi sve što gleda tamo. Ja im kažem, ma, ješćemo mi kačamaka, rekao Slobo da imamo tapiju na Kosovo. I meni majka kaže, evo, opet ponavljam, umrla mi je, dajemo ponedljak 40 dana. I ona kaže, ajde, domaćica moja majka, ajde Minja, nemoj da ti se smiju ljudi. Pa kakav kačamak ćemo mi jesti, vidi šta se radi na Kosovu. Ona to svaki dan doživljava. I ja njemu kažem to, kažem, znači, prvi čovek koji je osuđen od Haškog tribunala za nepoštovanje suda je Kosta Bulatović. Pošto sam ja bio Kostin pratilac i kad je svedočio Slobu, znači, znate da je bila intencija ovih zlotvora iz Haškog tribunala da Slobu nametnu advokata po službenoj dužnosti. Slobo to nije priznavao ni tribunal i on se branio. Kako se branio? I sada dešavalo se da neki svedok bude po 10 dana tamo, jer Slobo ostane jedan dan bolestan, se prekine suđenje, pa onda se pojavi i tako, tako da kad smo bili, ja i Kosta, nas je 9 bilo tamo u hotelu isto. Jer su se ovi prethodni zadržali, mi smo došli tako, tako da je bilo dosta nas. Kad je Kosta počeo da svedoči, on je svedočio i drugi, treći dan Slobo je ostao zatvor bolestan, nije došao na suđenju i ovi su hteli da nametnu advokata po službenoj dužnosti i Kosta to odbije. Neće da svedoči bez predsednika. I sada, pošto sam ja njegov pratilac, ja sam sa njim svo vreme sem u sudnicu. Kad on ulazi u sudnicu, mene na onu galeriju izvode. Kad on izlazi iz sudnice, mene uzimaju i idemo u tu prostoriju. 3 sa 3 možda ima jedna prostorija, gde svedoci, kad je pauza, odmara i osveže se malo tu. Smo ušli tu prostoriju, tu je došlo pa jedno 7-8 ekipa iz celog sveta. I žuti, i plavi, i crni, i kakvi god hoćeš. Obično mlađi ljudi. Da ga ubeđuju, čak da mu prete, da nastavi, da svedoči, ako to ne uradi, da će biti osuđen. Maksimalna kazna je 7 godina zatvora i 100.000 eura kazne, ili jedno ili drugo, znači možda bude zatvor ili možda bude. On ima kaže, podvlačim, da čuju gledaoci, tu u toj prostoriji, znači, a evo sada pozivam da neko prođe pored te zgrade, sada Haškog tribunala, a ne da uđe u nju i da bude učesnik toga i da bude u toj prostoriji. A on ima tu kaže, ja sam dužan zbog istine ovo da kažem, znate da je on sa štakom bio. Vidi, kaže, možete me za ovu ćopavu nogu obesiti ovde ispred tribunala, ja bez mog predsednika neću da svedočim. Zašto još ovo podlačim? Kosta nije bio član Socijalističke partije nikada. Čak je bio u SPO-u, bio potpredsednik Vuka Draškovića. Kosta čovek, što znam, i to neću da kažem, dosta drugova koji su bili visoko pozicionirani i u partiji i u državi i nisu hteli da budu svedoci. I još dalje, kad smo otišli u sobu, oni nas vode u hotel i sutra nas vraćaju kući, navodno, on zove telefonom ženu, selo Vi živi sada kod Danilograda, sa ženom i 2 male dece, a žena mu ima iz prvog braka sina koji je imao tada 17-18 godina. On okreće ženu i kaže, Snašo, da zoveš Marka, taj Marko, taj sin iz prvog braka. Da dođe, kaže, kod vas da vam se nađe, mogu ja ovdje ostati pola godine, godinu dana, ali ne odstupa. Tako treba da se vaspitavaju ove mlade generacije, a ne da ih vaspitava Čedo Jovanović i Čanak, koji su par ekselans izdajnici ove države i ovog naroda. Šta si još zapamtio što treba da se zapamti za istoriju?
Sve je to istorija. To su vremena, iz dana u dan su se dešavale istorijske stvari. Evo, ja sam ispričao to, ja mislim, jednom prilikom. Mi smo bili, evo pitanja, pošto sam slušao neke drugove. Odakle Minja Milovanović iz Kosova Polja? Odakle Boro Drakulović iz Lovćenca? Odakle Ratko Zečević iz Prokuplja? Žika Igić iz Prištine? Dakle, ta nama ekskluziva da mi budemo u najtežim trenucima uz predsjednika. Gde su ljudi iz Beograda koje mi nismo mogli da priđemo, iako smo bili dobri prijatelji, ali sve funkcije su oni uzimali za sebe. E, kad dođu teška vremena, kako kaže naš narod, na muci se poznaju junaci. Miloševići prijatelji, ministri, predsjednici su se bukvalno razbežali kad je on pao s vlasti, ostao je sam, zatočen u toj vili Mir, i vi, ljudi iz naroda, ste došli da ga branite. Pa, upravo, ja i ovo sve što pričam i ono što želim da čuju ljudi i da shvate, gledamo sloba u tom ljudskom smislu. Da gledamo stvari u ljudskom smislu, a ne u političkom, u partijskom. Znate šta je politika i vi dugo pratite to. Ja sam bio. To možda se okrene sa par rečenica, slika izgleda sasvim obrnuto. Ovdje je trebalo biti čovjek, upravo iz tog razloga što ste rekli. Sada, kada nije na vlasti, kada se spremalo to što se spremalo, kad su ovi zlotvori to spremali, ko zna kakav bi scenario bio. Možemo i o tome da pričamo, ali ja sam rekao, ja samo želim da pričam ono u čemu sam ja učestvovao i ono što znam da je to tako. A da li bi bilo, kad bi bilo, ja prosto ne... Kad si ti došao u Vilu Mir? Sigurno 2-3 mjeseca pre nego što je uhapšen predsjednik. Znači, mi smo posle 5. oktobra, čujem Dačića, ja mislim da je pričao, kako su se razbežali svi iz prvih redova. Ja ne znam iz kojeg je on reda. On je ispred prvog reda. Ali on sve kad pričao nije bio, to su neki ljudi, drugi. Posle 5. oktobra znam sa pokojnim Žikom Igićem koga su prebili Šiptari u Prištinu, koji je prebačen kolima hitne službe u Kraljevo, pa iz Kraljeva u Beogradu. Kažem, častan Žika Igić, kome ako se ja budem nekada pitao za nešto, ja ću insistirati da se soba u Socijalističkoj partiji, jedna soba, jedna kancelarija nazove imenom Žike Igića. To je toliko dobar i častan i pošten čovjek i ostao do kraja. Nismo se skupili, niko stvarno u partiju nije dolazio. Mi smo navikli, valjda to dole što smo navikli. Mi smo se tu skupljali, posle toga se Jumbes banci tamo prostorije uredile i mi smo kao partija tamo funkcionisali. I Slobo je dolazio posle 5. oktobra tamo. Kancelariju svoju i tamo smo se mi viđali. Međutim, kako je vreme odmicalo, kako su ovi dolazili do dana kad su obećali da će ga isporučiti i uhapsiti sve šta su oni napravili, ne želim u to da ulazim, neka služi njima na čast. Onda je on, svi mi se uplašili za njegovu bezbednost i onda se on locirao u Vili Mir. Onda smo mi u partiji napravili... Kad je on prešao u Vilu Mir? Ne mogu sad tačno da kažem kad je prešao. Uglavnom, on je u Vili Mir se smestio, s obzirom da je to rezidencija državna, da je to čuvala i vojska i policija i tako, i tu je bio zaštićen. I onda smo mi formirali tu grupu u kojoj smo mi bili, kao njegovi prijatelji, kao ljudi koji su ga poštovali i cenili, da držimo tu vezu između njega i partije. On ne izlazi, ne dolazi, jer može da bude kidnapovan svakog trenutka. To je trajalo, čak i Ratko Zečević u partiji u Jumbesu neke prostorije tamo pripremao krevete da dolaze ljudi sa strane da se odmore tu pa da idu ovamo. Mi smo tada naše aktiviste
pozvali iz unutrašnjosti da dođu. Ljudi su se odazvali da čuvamo, jer više nismo mi ni sigurni, ni organe vlasti. Sad druga vlast koja hoće, sećate se, ja se dobro sećam, jer sam morao da se sećam i moram i sad da se sećam, jer sam iskusio mnogo štošta na svojim leđima. Tada su oni, tada je nastala stampedo na rukovodstvo, bivše rukovodstvo, po firmama, po institucijama i tako. Jesi ti najuren sa Želodice? Kako ne, 2002. godine ja sam jedini iz Kosova i Metohije dobio otkaz. Dobilo je celo rukovodstvo, ali sam ja bio jedini član kolegijuma van Beograda. Znači, ceo kolegijum je žive u Beogradu, samo sam ja bio kao pomoćnik za Kosovo i Metohiju lociran u Kosovu polju. I 2002. godine celo rukovodstvo vrh. Normalno onaj koji je častan, oni koji se, bilo je i na Železnici, koji su s njima dogovorili još pre nego što su oni napravili 5. oktobra. I dobili smo otkaz, i ja sam dobio otkaz, iako niko, ja sam to zajedno sa Slobom dogovorio bio, znači svi ljudi sa Železnice, Kosova i Metohije, koji su izašli sa Kosova, svi su ostali da primaju punu platu. A oni koji su ostali dole, oni su dobili kosovski dodatak. Znači, na punu platu dobili su još dodatak zato što su ostali dole. To je bilo ispravno. Ja sam to bio kreator toga i dobio saglasnost od predsjednika za to. E, 2002. godine, znači, jedini čovjek sa Kosova i Metohije koji je ostao bez posla, koji je dobio otkaz, to je Minjo Milovanović, jer je ostao u Sloba i radio je to što je radio. Kad si prvi put čuo da će Milošević biti izručen? Pa to se celo vreme onako lebdilo je, da kažem. Bilo je tih priča. Međutim, mi nismo verovali. Mi smo mislili da ćemo ga odbraniti, da će ga odbraniti pravda i ono što je on radio. Mi smo mislili da ne može da... Ja i sada mislim da nigde, u nijednoj zemlji to ludilo ne bi moglo da postoji sem kod Srba i u Srbiji. Kako je Milošević se ponašao u tim trenucima? Izdan od svih, od svojih saradnika. Oni su jurili po gradu, po kabinetima, hteli su neke veze sa DOS-om, nudili su svoje usluge, nudili su da izdaju Slobodana Miloševića, ukoliko ga nisu izdali pre godinu, dve ranije. Oni su to uradili što su uradili. Ja sam opet vam kažem, ne bi to mene zapalo i ove ljude koji su bili tu. Da je ne to... bi Slobodan Milošević na vas pao da su... Tako oni... je. Tako je, znači, ali je Slobodan verovao u članstvo, Slobodan je verovao narodu. Slobodan je verovao i ja isto. I sad, dan danas, ja sam ubeđen, pa evo, ajmo logički da pričamo, zar je moguće da Beogradska organizacija tada, SPS-a, nije mogla da skupi 50.000 ljudi ispred Vile Mira, a ne unutrašnjo Srbije, pa sahrana je pokazala koliko je ljudi se skupilo i u Beogradu i uz put... Što je Milošević govorio o svojoj vladavini? Pa Slobo je i tada rekao da on nema čega da se stidi. Sve što je radio, da je radio časno i pošteno i da je spreman da podnese račune narodu i državi. Zašto Milošević nije otišao u Rusiju? Zašto nije otišao na Kubu? Nudili su mu čak i Amerikanci da živi u Americi, da se vrati bankarskom poslu. Pa onda ne bi bio Slobodan. Onda bi to bio neki drugi čovjek. On nije hteo da ide odavde jer je radio, smatruo je da radi, ja isto smatram da je sve uradio u najboljoj nameri. Je vam govorio u tim trenucima da su mu nudili da napusti zemlju? Ne, nama nije govorio. To mogu da pričaju neki ljudi. Kao priču, ja mislim da je ispričao bi je nama. Šta je on vama govorio? Nama je govorio, recimo... Mi smo sa njim sedeli po celu noć u tom jednom kabinetu. Bili smo mi njegovi drugovi puno puta, pošto to traje mjesec, dva dana. Puno puta u drugom kabinetu su ovi Mirini, Đula. Oni sede tamo sa Mirom, mi sedimo sa njim ovamo i pričamo. On jednom prilikom kaže, ajde, hoćete bre, kaže, da vidimo šta rade ovi Mirini. Kaže, mi pređemo tamo sa njima i pričamo. Znači između ostalog, znači, on je tada nas savjetovao. U tim trenucima, nemojte, kaže, da jedete ove batake pileće, kaže.
To kaže ovi NATO-ci, kaže, svoje magacine prazne. Pa kaže, to ko zna kad im je rok istekao, to preko Kosova, kaže, ubacuju u Srbiju. Nemojte, kaže, to slučajno da jedete. Eto, dotle je on u tim trenucima imao, znači, toliko je bio svesan, toliko je bio... Ko je pripremao hranu? Šta ste vi jeli? Bora Draković je donosio i pršut i kobasice iz Vojvodine. Jeste, to je istina. To je bilo aktivista koji su donosili, pomagali. To je bio jedan život. Bili su ljudi non stop ispred. Bile su te narodne straže. Ja sam, bre, imao priliku da uvedem mlade socijaliste tamo. Da obave razgovor sa njim. Oni, bre, svi su opijeni bili kad su imali prilike sa njim da razgovaraju i tamo, u toj situaciji. Ko je bio od mladih socijalista? Pa svi. Branko Ružić je tada bio. Njegova supruga, jedna fina devojka. I bila je, puno puta kad sam izlazio, bila je tu stalno, recimo, bila je ispred kapije Užičkoj tamo. I ovaj mali Slobodan Milošević, sad su to ljudi, to je 20 godina, već prošlo. Bila je jedna grupa i mladi socijalista koja je imala želju da ga vidi i da ga posjeti u toj situaciji. Ja sam ih uveo unutra. Po čemu se Mirini razlikovali od Slobinih ljudi? Pa po meni ništa. Ja ne znam pravo da ti kažem, ja sam kosmetski socijalista. I sada kad je nastao taj jul, mi smo dole to što jesmo. Kad je bila zadnja dva puta obavezna koalicija na republičkim izborima, samo je nije bilo na Kosovo i Metohiji. Zašto? Zato što smo mi dole svi bili jedinstveni. Nas je situacija naterala da budemo jedinstveni. Ako kad malo razgrneš, bilo je i tamo nesporazuma, svađa, podela, starosedeoci, doseljenici, a sve to bilo u funkciji, neke funkcije da se dobije, tako, neke pozicije i tako. Jesi ti smeo nešto Slobodanu da kažeš protiv Mire, protiv Jula? Ja sam tad njemu rekao ovako, predsjednič, ovo što ću sad da vam kažem, rekli su mi i moji ukućani i moji najbolji prijatelji da ne otvaram to pitanje s vama, da ćemo se ja i vi tu razići. Međutim, nit bi ja bio Minja Milovanović, nit bi bio vaš prijatelj kad vam ne bi rekao ono što mislim i ono što čujem od ljudi. Ja, za razliku od mnogih vaših saradnika, drugih, idem i vozom, idem i autobusom, idem građanima, oni ne izlaze iz limuzina, pa čujem kako komentarišu ljudi. Svi se pitaju u ovoj državi, ko je šef ove države, vi ili vaša supruga Mira. Vam pričam od reči do reči. Među kojima sam i ja, odmah da vam kažem. On pocrvene ovako. Kaže Minja, ona samo piše knjige. Kad je budete vratili da samo piše knjige, vi nećete imati pola problema u Srbiji. Nemoj da vas lažu, predsjedniče. Nismo mi ni Englezi, ni Nemci, ni Francuzi, mi smo Srbi. Znate kako je to ružno kad mi, obični ljudi, pa odemo u kafanu, pa nekoga zove žena više puta, kako ga zajebavamo i kako ga... Zamislite kako je to ružno da to radi Slobodan Milošević. U 70% kuća u Srbiji, tad je sigurno bilo tako, ako ne u dnevnoj sobi, barem u spavaćoj sobi je vaša slika. Nemojte to da dozvolite. Rekao sam kako je reagovao, završili smo taj sastanak. Ja sam pomislio možda će se naljutiti. Međutim, nije prošlo mjesec dana, zato znam da je bila ta situacija. Mira, sekretarica, zove, kaže, Minja, uzmi Voja, zvao vas je šef. Dođete kod njega, ali nećete biti, kaže, u Beogradu, kaže, bit ćete vani. Ja sam pomislio da ćemo u Dobanoćima biti. Kad smo došli tu na Amirićevom vencu, bio je džip jedan policijski upaljen, vozač za volanom. Čujem kad Goran pita ovog vozača da li ti znaš put za Karađorđevo. Kaže, znam, vozi. Ja sam shvatio da ćemo ići u Karađorđevo. Tek kad smo prešli most u Bešku, tamo Vojo me pitao, gde mi ovo idemo? Videće se. Tad sam bio jedini put u Karađorđevu. Kad smo ušli u toj vili, sad oni kažu, ajte vi, pošto je zima pred Novu godinu,
ajte vi, kaže, da popijete čaj, malo da se ugrijete, dok predsednik da novogodišnju izjavu, pa ćete vi s njim razgovarati. Ali Slobo je Slobo, Slobo izađe iz neke one prostorije tamo, neke kancelarije, a vi ste stigli, zagrli nas ovako, uvede nas u jednu prostoriju da naručim, da ručate, vi ste gladni, sputaste. Kao što je Slobo. I on naruči nama da jedemo i piće, umeđu vremenu Senta otvara vrata i zove ga predsjedniče, zove Stojčić na telefonu, hoćete li da se javite, jer u toj prostoriji nema telefon, nego je telefon u toj drugoj kancelariji tamo. Slobo izađe, hoću da se javim i ostajemo ja i Vojo sam. Sad Vojo, stari čovek, kondukter, domaćin, vidi bre Minja šta smo mi doživjeli, gde smo mi došli, koliko nas Slobo uvažava. Poštojmo, mi ima da poginemo za njega, ali ne smijemo mi njega da ostavimo naš. Ja kažem, ojo, sve je to dobro, samo bojim se da se ne pojavi. Ona rekao pa da nam to sve zapadne. Nećete verovati. Nije prošlo par sekundi, ona ulazi. Ja prvi put vidim Miru Marković. Ovako, teta, teta. I ona kaže, hoću da popijem s vama crveno vino, pošto nas zovu crvenima, pa zato namjerno da popijem crveno vino. Sela je, a Vojo njoj kaže, onako kao roditelj, kao star čovjek, Miro, da te zamolim nešto, nemoj da nam sekiraš ovog predsjednika. A ja, slušajući priče razno razne, ko što se i dan danas priča, ja čekam samo kad će ona da njemu kaže marš tamo ili s obzirom šta sam sve slušao. Međutim, ne. Kaže, bre, imaš muža, Deliju, da ga poštuješ, da ga slušaš, a mi ćemo sve što treba, evo, život ćemo da damo za njega. Ništa ona nije rekla. Među vremenu se Slobo vrati. Ona je ispila malo onog vina. Samo je rekla, ja neću da vam smetam, vi imate vaše priče. Izašla i mi smo ostali, pričali tu sa Slobom i ručali zajedno sa njim. Čemu ste pričali? A pričali smo o mnogim stvarima, o situaciji na Kosovu. Šta treba raditi i tako. Ja sam bio član izvršnog odbora, glavnog odbora, dugo, ali sam 80% radova obavljao u dogovoru tete-a-tete sa njim. Evo, ovde si ti, Mira Marković, u Moskvi. Tako je. Evo, na Crvenom trgu. Tako je. Evo ovde si zajedno s njom. Otkud ti u Moskvi s njom, pored toliko njenih prijatelja, saradnika, ljudi koji su obigravali oko nje, koji su dobili i vile, i imperije, i poslove? Prvo, mi smo otišli u Moskvu i to je ona napisala u knjizi. Imate u njenoj knjizi, ovako je bilo u drugoj knjizi. Ona je napisala da smo bili tamo i čak je mene kao Crnogorca apostrofirala tu što nije trebala zbog nekih drugih odnosa, ali nema veze. Mogla je ona i Slobo šta su hteli. Znači, Slobo je nju zovno i dobili smo zadatak da odemo u Moskvu, ona da se obave neki razgovori tamo. On je već bio u zatvoru? On je iz zatvora, da. To je novembar mesec, ja mislim, 2001. godina. I ja i ona i Bjelica smo otišli zajedno u Moskvu. Dočekao nas je Slobov brat Boro na aerodrom. Išli smo do njegovog stana. Inače, mi smo bili smešteni u hotelu i celo vreme bili smo 2-3 dana, 2-3 noći tamo. Mira je bila na 2-3 sastanka sama, mimo nas. Ja ne znam gde je bila. Primio je general Ivašov, primili su je... Ne, ne. Sad ću vam ja reći, zajedno smo bili na večeri kod generala Ivašova. Mislim da je ona bila kod patrijarha, Alekseja tad je bio patrijarh Aleksej. I gde je još bila, niti sam pitao, niti je moje da pitam. Moje je bilo da budem sa njom, ali sam imao tu čast, naravno zbog nje, da budem na večeri u stanu generala Ivašova. Ja sam doživeo, i to želim da kažem ovim Srbima, da podvučem tu stanu svome, kad smo se kucali, general Ivašov je ovako rekao:
za najvećeg živog Slovena, za Slobodana Miloševića. Je to rekao jedan general Ivašov, onda ja gde god sam, neću dozvoliti ni generalu, ni desetaru da nešto loše kaže za Slobodana Miloševića. Da li Mira pokušavala da sredi, da napusti Srbiju, da se skrasi u Moskvi? O čemu se razgovarao tada u Moskvi? Ja sam bio u Tolstojevoj, njenoj kući, 2-3 dana pre nego što je ona otišla za Moskvu. Ja sam to rekao pre neki dan i želim to u ovoj emisiji da podvučem, opet zbog Srba. Ja nju molim, kažem, ajde bre Miro, odrekni se bre ovog jula javno. Makni nam tu muku i nama i Slobu. Ona živa nije htjela. Ona kaže, jedino jul brani Sloba, izdala ga partija i tako. I ne želim na tu temu više ništa da kažem. Ne želim na ovu temu da kažem. Ona je meni tad rekla, Minja, ovo što ću sad da kažem, Minja, zapamtite šta ću sad da vam kažem. Neće dugo vremena proći. Centar svetske moći neće biti ni Vašington, ni Brisel, nego jugoistočna Azija sa Rusijom. Ja sam to pre neki dan, može neko da voli ili ne voli Miru, ali neko da je osporava njenu intelektualnost, njeno znanje, njenu viziju. Znači, ona je žena koja je videla 50 godina unapred. Mislim da je to njoj jedini ili najveći problem koji je imala i zbog kojeg su je i mrzeli neki. Mislim, osnovno je kadrovisanje. Onaj ko je, pa nama je rekao, u Slobodi, Kočović, naš drug, moj brat, kad je ona zvala i poslala neku poruku iz Moskve, pa hoćemo li to da poslušamo ili nećemo da poslušamo, on je nama rekao, ja ću da uradim ono što Mira kaže. Jer ja ne bi bio gde sam bio da mi nije bilo Mire. I to je pošteno i to nam je rekao pošteno. Međutim, oni koje je postavljala i ona i Slobo, to je takav idiotizam, oni sada nalaze da pametuju da bi oni znali kako je i da bi bolje uradili. Ništa nisu znali, nego su se gurali samo i ljagali su svoje prijatelje i drugove samo da bi im smanjili reti kod Sloba i borili se ko će doći kod Sloba i ko je došao kod Sloba. On je tada u Beogradu živao pola godine, neću da kažem godinu, a pola godine je bio glavni jer je bio kod Sloba i onda ovim drugima bio rekao Sloba, lagali samo, onda ih ovi uvažavaju, znači bio kod Sloba. On zna nešto više no što mi znamo. To je suština. Inače, ko je god častan i pošten i ko je god, pa da ga je Slobo menio ne znam koliko puta zbog situacije, recimo. Pa evo, meni je, i to ovo želim da vam kažem, rekao sam da smo ja, Žika Igić, među prvima u partiji ušli ovde. Onda ovaj Premović, koji sada prati ovoga Dačića, vidim na slici, pratio ga je i kad je hapšen Slobo. Skoro sam video na televiziji. Nije bitno. Premović je moj drug, jevi. Ali šta je suština? Oni su mrzeli Bogoljuba Bjelicu. Organizovano su ga mrzeli. Zašto ja i danas? Govorio se da je Bogoljub Bjelica neka misteriozna ličnost koja se iznenada pojavila u okruženju Mire Marković, Slobodana, da je neka tajna služba njega ubacila tu, da je on preuzeo komandu, naročito u Vili Mir. I videli smo u televizijskoj seriji, on je neka važna ličnost, a svi članovi socijalističke partije su smatrali da je on neprijatelj i Miloševića i Mire Markovića. Ja ne znam ništa o službama, tajnim službama. I ne znam ništa o tim tajnim dogovorima, tajnoj politici. Ja znam to što sam Slobom dogovarao i znam ono što je zvanično. I znaju svi moji drugovi, ono što ja kažem, to se više ne vraća. I zato sam i prošao kako sam prošao. I zato sam danas ovde, jer nemam
Ja pogled ne skrećem nikome. Znači, da nastavim ovo što sam rekao za Premovića. Znači, on je došao kod mene i kod Žike, a ja sam mu rekao da su oni organizovali, mrzili njega i kaže, pošto smo počeli da pričamo nešto o Bogoljubu, i on kaže, nikad Bogoljub nije bio zamenik, a Bogoljub je bio zamenik ministra vojske. On je bio zamenik Pavlu Bulatovića. Govorio se da on to izmislio. A evo ja, evo, Premović to priča. A ja njemu kažem, Premoviću, nemoj pričaj drugome, nemoj meni da pričaš, jer ja sam bio u kancelariju Bogoljubovu. Zamenika ministra, ministarstvu, i tražio sam mu da mi da nešto kao zamenik ministra, i on mi je dao jednu kutiju metaka, izvadio iz one, Bogoljub Jelica je, inače iz Vojvodine. Njegov otac je po zadatku došao na Kosovo. 50. godina. On je 56. godište, ja sam 57. godište. I on je živeo i učio osmogodišnju školu u Kosovu Polju, mesto gde sam se ja rodio. On je išao razred ispred mene. Onda mu je otac dobio stan u Prištinu. I moj je bio dobio, ali je odbio, nije hteo, kuću je zadržao, nije hteo da ide u stan. A oni su otišli u Prištinu i Bogoljub je u Prištinu završio i gimnaziju i završio fakultet i malo se i bavio novinarstvom tamo. Bio je aktivan, društveno-politički radnik, da kažem. I onda su se vratili nazad. On je bio u Pančevu, prvo u Ubu, Deli, pa onda u Pančevu. Ja ne znam, nama su se ponovo putevi ukrstili kada smo mi onu peticiju 50.000 domaćina sa Kosova spremali kao uslov da će se iseliti iz Kosova ako se stanje ne popravi na Kosovo. I prostorije su bile tog udruženja na trgu Nikole Pašića, na onom ćošku prema Terazijama, tu je u, da kažem, u prizemlju, ili na prvom spratu, kako se to već gleda, tu je bio jedan prostor, možda od jednog 100 i nešto kvadrata, to su bile prostorije tog komiteta, odbora, već kako se zvao, i tu je Bogoljub Jelica vodio to ili je bio uključen zajedno sa drugovima. Mi smo ponovo obnovili to naše drugarstvo od prije 20-30 godina, koliko je trajalo. Ono što je, ja vam kažem, da sam ja bio u kancelariji kad je Bogoljub je član socijalističke partije, a njemu su pripisivali da je julovac. I dan danas mislim da neki u partiji misle... Govorilo se da je strani špijun, da je izmislio biografiju, da je on za strane službe kontrolisao posljednje dane Miloševića na slobodi. A Mariću, molim vas, to su sve činjenice. Bogoljub nije došao iz Brisela ovde. Nego ja sam rekao da je rođen je u Vojvodinu negde, tamo je školovo se, sve sam ispričao. I tu na Dušanovoj ulici broj 7, tu je živeo u roditeljskom stanu i tu smo se mi sastajali. Znači, on je mene zovnuo i pitao, kad je Slobodan zatvoren i odveden u Hag, on je mene zvao i pitao, kaže, uslavila partija Slobog, hoćeš li formiramo Slobodu, hoćeš li da budeš kako neću da je Slobodan, ja ću uvek da budem. Tako sam ja dao pristanak, jedno imate opet u Mirinoj knjizi, ja ovde mogu sve da nabrojim izvorne članove Slobode, znači koji su jula meseca formirana je Sloboda. I na čelu Slobode, ne po tvom ili mom predlogu, nego po predlogu Slobodana Miloševića, da je Bogoljub bio na čelu Slobode. Drugo, ono što želim još da kažem, pošto sam danima odlazio kod njega, ja sam imao priliku da vidim u njegovom ormaru generalsku uniformu. Znači, on je imao generalsku uniformu. A on mi je rekao, ja to nisam znao i danas, ali znam šta mi je rekao, da je on za vreme bombardovanja bio pomoćnik ministra odbrane za moral. A sad su ti generali, ti koji su bili tamo, pa znaju i kako on može biti špijun koji treba slova da špijunira, a on život žrtvovao zajedno sa nama i dosledan bio do kraja. To su samo izmišljotine. Da li si ti posetio Slobodana Miloševića kad mu je bombardovana kuća, za vreme bombardovanja?
A ništa, oni su prosto čudili se, i oni Mira. Kako može nečiji um da gađe kuću gde živi predsednik države, izabran više puta i tako. Mislim, oni su, to u njih mozak nije moglo da uđe, to varvarstvo i to divljaštvo. Šta im je Milošević govorio? Pa govorio da su to fašisti, eto tako. I da hoće da ga uplaše, a da ne mogu da ga uplaše. I da on, znate, Momir je to rekao, da ne kažem, za narod sve treba žrtvovati, sem naroda. To je Slobodanova, koju je Momir posle ponavljao više puta. To je Slobodan. Slobodan je stao na čelo ovog naroda igrom slučaja u Kosovu polju na tu našu muku i evo, dok je životom platio u toj Haškoj tamnici tamo, svi oni koji su doprinili da on bude tamo, ja ništa, ne samo mislim da oni mirno ne mogu da spavaju. Gde si ti bio 5. oktobra? Ja sam 5. oktobra bio u Kosovu polju, kuću moju. Znači, kad je spremao 5. oktobar, ne 4. ili 3. dobila se informacija na železnici da železničari iz Kraljeva, mašinovođe, neće da voze voz, a železnica treba da funkcioniše i u kriznim situacijama i u ratnim situacijama. I mene je pozvao Slobo Radosavljević, zamenik generalnog direktora ŽTP-a, moj veliki drug i prijatelj dan danas, da pita mogu li ja da uradim da moje mašinovođe s Kosova, pošto tamo nema više saobraćaja, tamo su nam mostove, mi ne možemo više da izlazimo s Kosova, imamo tamo i lokomotive i vagone i sve, ali prosto smo u okruženju, jer su nam mostove koje izlaze porušili vamo iznad Leška i tako. Ali su ljudi dole ostali. I on mene pita, mogu li ja da dovedem te ljude da budemo štrajkberkeri, da mi vozimo te voze. Ja kažem, mogu. Ja za državu nemam dilemu. I ja zovem Laketu, kažem, dovedi ljude, nalazimo se u Kraljevo. I mi se nađemo u Kraljevu, dođu ljudi iz Kosova i mi sastanak u Kraljevu na nož. Međutim, ja shvatim da nisu mašinovođe u pitanju, da je već selo Kraljevo otišlo na drugu stranu. Ne samo rukovodstvo železnice, nego i rukovodstvo grada. I ja to javim ljudima da ne treba da se blamiramo više. I normalno, neću sad ljude da pustim same, nego odem sa njima za Kosovo polje. I prolazili smo, ja sam to doživeo, i kroz neke voćnjake, jer su već na putevima ispred nekih gradova po 10 araba malih bitangi pravile barikade, zabranjivale da se prolazi tako. Ali sam stigo i došao sam od mojih roditelja i paljenje skupštine i sve ono što se desilo, doživio sam u Kosovu polju i onda sam sutri dan, preksutri, već ne znam koliko je, došao otuda ovde u Beograd. Gde si video Slobodana Miloševića? Odana sam, mislim, video kući, njega prvi put. I on stanom u Tolstojevoj tada? Da. Inače, rekao sam vam da u prvim tim momente oni su zapalili Studentski trg i onda je osposobljen, ima i tu priča, mislim da je već poznato, i mi smo u prostorijama Jumbesa tamo centralu osposobili, počeli tamo da radimo, da se skupljamo i Slobodan je dolazio tamo. Što je vama Slobodan govorio? Da se borba nastavlja, da ništa nije izgubljeno? Tako je, tako je. I do pobede. Njegova parola je bila iz sve naša dokumenta Slobodina i svi naši dopisi i međunarodnim faktorima i domaćim završavali su se do pobede, jer to je Slobodan je verovao u pobedu. On je prosto verovao da narod mora da pobedi, da pravda mora da pobedi. To je bio ubeđen do zadnjeg trenutka. 2 meseca si bio u vili Mir u oči hapšenja Miloševića. Ko je dolazio u tu vilu? Sad su se ljudi svađali, nije ovaj bio, jeste bio, ovaj bio 15 minuta, ovaj dolazio, pa otišao, javljao dosovcima. Vidite, to je živa stvar. Znači, ja kad sami kažete 2 meseca, tu je mnogo ljudi dolazilo. Tu su dolazili mnogi ljudi, mnogi iz vlasti, one bivše, Slobodanovi prijatelji.
To je znači 24 sata ima dan. A neko dođe pre podne, neko dođe uveče. Ja sam vam rekao... Ljudi je najviše čudilo zašto je Milošević je pratila centa, napustio Miloševića nekoliko dana. Ja ću da vam ispričam razgovor s Bogoljuba Bjelice Sente u Sentinoj kancelariji. Oni su stalno, znači kad su dolazili i kad smo dobijali neke informacije, nikad nisu oni rekli da će hapsiti Sloboda, nego da treba da promene jedinicu, sad drugu jedinicu, formirali za obezbeđenje i tako. To je bila priča dosovska, a mi smo bili unutra. Pre svega u početku nismo verovali, stvarno ja nisam verovao da može toliko luda da bude vlast, toliko da budu ti ljudi ludi, da sebi daju za pravo da hapse Slobodana, da izručuju Hagu. Mi smo u početku se spremili da čuvamo i da branimo Slobodana samo zbog informacija razno raznih da je ucenjena glava na 5 miliona dolara i da se spremaju neki lovci na ucenjene glave za te pare, da će ga odvesti i da će ga predati ili ubiti ili već šta. I mi smo se zato formirali tu pre toga. Međutim, tako vreme, ovo što ste me pitali, znači, to je živa stvar. Danas dolazi jedan, sutra drugi, prek sutra treći. To je mnogo ljudi došlo. A mi smo bili kao štab, na čijem je čelu Bogoljub bio, zaduženi za bezbednost, znači. Mi smo od Sloba dobijali ko treba da uđe, koga da pustimo. Mi smo dežurali, menjali se za tim stolom Sentinim tamo na telefonu, gde se javlja neko od nas. Mi sedimo dole u Vili Mir sa njim, znači nas 7, 8, 10, 5, 6, koliko je bilo tog momenta, nekad neko ode, ko ja što sam, ja znači zadnju noć nisam bio kad je on odveden. Ja sam bio do dan pre toga i onu noć sam bio u kućici kad su upali ovi Zemunci. Ja tvrdim da su to bili Zemunci prvi put kad su razbili, ima ona slika onda, kad su policajci napustili je. Ja sam bio prisutan kad su oni došli i rekli Slobu i Bogoljub Bjelici meni u onom holu u Vili Mira. Oni su došli, trpeli su pritisak i došli su u jednog momenta. A pre toga je došao Ćosić ili ovaj pukovnik i saopštio Slobu da je dobio nalog od Pavkovića da vojska mora da se ne meša vojska u MUP. To je njim bio. Nisu oni rekli, jer u dvorištu Vile Mir bilo je tri bova. Kod svake kapije, znači postoji kapija iz Užičke, postoji iz Konovalske, postoji službeni ulaz. Bio je bov maskiran i na bovu su bila dva vojnika. Unutra u kućicama bili su vojnici, koji su, a onda policajci. I onda ta procedura ide tako kako ide. Sada da se vratim na pitanje zašto je Senta, jer sam bio prisutan kad je Bogoljub rekao Senti u toj kancelariji, sram te bilo, iznosi Sloba. Jer je izvršen pritisak na njega da on pređe u neku drugu jedinicu. I on je to saopštio Slobu. Slobo je to prihvatio, kako je prihvatio, sigurno da mu nije bilo milo, ali nije Slobo ništa insistirao ili nego prihvatio to kao njegovu odluku. Ali Bjelica je takav kakav jeste. I Bjelica mu je rekao, u mom prisustvu ti si izdao Sloba, sram te bilo. Senta je sa obe ruke udario sto ovako i rekao, nisam ga izdao, nikad ja njega izdati. Ja moram da pređem na drugu, ali ja sam uz njega. Da je šolja od kafe koja je bila na stolu, da je plafon isprljala. Znači, toliko je odletela ta kafa i ta šolja sa stola. Koliko je Senta reagovao na to što mu je rekao Bogoljub. I sad se vraćamo na ovo, znači, jer stvari uvijek treba dinamički posmatrati. Jer sad kad neko ispriča, pa pomeša se i ovaj prvi upad i ovaj drugi posle kad je došao ovde. A to su dva dana razlike. Šta se desilo prvog dana? Znači, prvog dana, rekao sam, vojska se povukla do bova. Onda je policija došla i saopštila Slobu isto tako, da oni moraju da su dobili naređenje da su premešteni u druge jedinice i da moraju da napuste
Slovo ko slovo, ja vam opet podlačim, u svim trenucima je slovo isto. Neka, svako radi onako kako misli da treba da radi. To je njegov odgovor. Samo je ostao Rudić i onaj Jovica. Svi su oni otišli. Tamo u tu prostoriju gde se preslače. Onda sam ja dobio nalog od Sloba i od Bogoljuba da idem u Konovalsku i da sednem za tim komandama, jer na toj portirici ima dve komande. Ovako, sa po dva dugmeta, jedno otvara ovu kapiju, drugo zatvara, na drugoj isto tako, drugu kapiju. Postoje dve kapije sa strane. I da tu pustim samo onoga koga Slobo, eventualno Bjelica zove, kaže, pusti, jer postoji tu onaj prozor, ono staklo, gde se vidi ko dolazi, broj registracije, tablica i tako. Ja sam i tada u toj situaciji isto verovao da ne može da se desi ovo što se desilo posle. To je vojni, državni objekat, da to jedino mora da dođe do nekog razgovora, da će doći neka pametna glava, da razgovaramo. I tako sam i prihvatio i seo za tim vojo i za mene ovako. Narod je bio sve do stakla, znači do ovih kapija. Bilo je mnogo naroda. Odjednom se pojavljuje policija u uniformama i sa onim vizirima i sa palicama i odgura narod u šumu. I očistila je taj deo ispred onog ulaza u Konovalsku. Sad ja vidim tu čistinu. Od ranije nisam mogao da vidim ništa od naroda. Ja ne znam, ja ne vidim šta je ispod, dole i sa strane. Oni su već došli i bili su sa strane sad kad gledam ove slike. Sad mi je jasno, ali tog momenta ja ne znam. Ja vidim čisto, to je tu. Jednog momenta samo ustaju njih dvojica, trojica i lupa se staklo. Sad zamislite kada neko slomi staklo na pola metra ispred očiju. Ja vidim u rukama bombu. Ja ne znam da je to šok bomba. Ja kontam kako da spasim glavu. Znači, od stola ima jedno pola metra do zida slobodan prostor i ja sam tada doneo odluku tim delovima sekunde da se tu bacim, jer računam, bacit će bombu i razneće me bomba. Ovako, ako tu se bacim, možda ostanem živ. Ja sam se bacio tu, oni su počeli da bacaju te bombe, one stvarno pucaju, prašte, pa, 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 otprilike tako, i da uskaču i da viču, lezi dole, pucaj, ne pucaj, prave taj efekat, taj šok efekat, kako se to već zove. I dvojica su, oni su bili bre u čarapama, na licima, bili su u patikama, u farmericama. Dvojica su mi skočila na leđa, znam da su u patikama i su mi skočile na leđa i podigla me gore. Kako smo oni podigli, ja sam ih gurnuo do zida i skočio kolenima na sto. Čekajući da će da me upuca neko. Ja ništa drugo ne očekuje tog momenta. Međutim, niko, oni skaču, prolaze tuda, deru se, viču. Niko me nije gurno ovako. I ja posle par sekundi iskočim napolje i stanem onda ispred. Na tu čistinu, ali ispred. I tu opet računam da će me neko otuda upucati. Jer vidim da se krenulo u lovljenje. Ništa se ne dešava. Ja onda otrčim, pošto je policija okrenuta leđima prema kućici, tamo prema narodu, i oni se drže jedan za drugoga, napravili su taj živi zid, kako se to već zove. I ja između dva njih dole se bacim i upadnem u narodu. I gledam, ja sam još u šoku, gledam, ja mislim da je Vojo mrtav ovamo u kućici. Međutim, i Vojo iskače iz te kućice i on ovako uza zid i on izađe u narod. Umeđu vremenom mi zvoni telefon, Bogoljub me zove, da dođem u Vilu Mir. Ja mu kažem, pa Bogoljube, ti znaš šta se ovde desilo, ovi su ovde, rekao, razbili ovo. Ja sam rekao, istrčao ovamo sam u narod. I on mi kaže, idi gore, kaže, uz ogradu, kaže, i dođi u Užičku, nema niko, kaže, gore i dođi vamo. Ja i Vojo trčimo tako i ono malo prozorče sa strane, ubacimo se tamo, niko nije bio. Ubacili smo se i ponovno smo se vratili u Vili Mir. I onda su oni tada stali i nastalo je primirje. Kako je Milošević reagovao u tom momentu? Pa isto ko što i ovako. On je potpuno pribran čovjek. Vidi i on, onda nama kaže, to je već sviće zora, to je bilo negde posle ponoći se to dešavalo.
I onda kažem, oni su stali, vratili se, jedan bov je, kad se ulazi u vilu Mir sa desne strane, bio malo probio na vrata i tu je stao, na vratima je tako stao. I tako je stanje ostalo i on je onda insistirao da mi odemo i da dovedemo ceo izvršni odbor u vilu Mir. Da tu održimo sastanak i da oni budu tu. Ipak da ojačamo, da kažem, redove. Mi smo krenuli ispred te Sentine kućice tamo gde je on bio. Tu su nam bila parkirana auta. Ja, Slavica Đukić-Dejanović, Ratko Zečević i Žika Igić. I onda opet ponavljam, dobri Žika Igić, čestiti čovjek. Žika kaže, ajte vi idite, dovedite, kaže, ove ljude. Ipak ja da ostanem ovde, mogu oni ovo ponovo, kaže, da navale. Ipak sam ja savezni poslanik, kaže, valjda neće na saveznog poslanika. Da će moći da ih zadrži sa tom funkcijom saveznog poslanika. I on ostaje tu, onda Ratko Zečević, pokojni, laka mu zemlja, jedan veliki čovjek, jedan Srbin, jedan drug, jedan patriota. On je pucao u Vranju na trgu kad su ga napali posle 5. oktobra. Ma to je hajduk, to je vojvoda, to je čovjek, intelektualac, bio advokat, bio tužilac. To pričam na fonu onoga što je Čeda, pa je Đinđić, kaže da mu je rekao ideš u Zverinja, kao da su Zveri bile tamo, a ovo su sve bili intelektualci, ljudi. Niko tu nije bio da nije bio fakultetski obrazovan i da nije bio sa neke visoke funkcije. Ali Ratko onda skazuje njegovu ljudskost i kaže, ajte Minja ti Slavica, da ja ostanem, mogu opet ovi da krenu, da se nađem Bogoljubu. Da bude Bogoljubu iza leđa. A ja i Slavica svakako moramo da izađemo. Ja sam dve noći bio non stop tamo. Pa treba da se istuširam i nisam se obrio, nisam bio neobrijan. A Slavici je muž bio bolestan, bio je ukočen nešto u kičmi i Slavica mu je davala injekcije. Inače, ja sam 10 injekcija primio u vili Miri. Bio sam prehlađen, primio sam ujutro i uveče 5 dana. Sve te injekcije mi je dala Slavica Đukić-Dejanović. Znači, mi moramo da izađemo i ja i Slavica izlazimo. I Slavica odlazi mužu da daj injekciju, ja odlazim kući i da se u 5 sati nađemo kod Ljubez banke u partiju i da idemo ponovo. Ja disciplinovano u 5 sati, ono znate, otvoren je prostor kod Ljubez banke, ja iza banke dolazim. Vidim Slavica sa Bajatovićem ide prema kolima. Ja je zovnem Slavujka, tako je zovem Slavujka, gde si krenula, bre, što me ne čekaš, gde ćeš? Ona onako brzo, Minja, zvao se Bane Ivković, idemo, kaže Čeda, kaže, hoće da razgovara sa Slobom, idemo da pregovaramo, kaže, da se to tamo ne završi kako ne treba. Kaže, vratit ću se ja. I ona s Bajatovićem odlazi, ja ostajem u partiju. Ja sam tu noć kad je on odveden, sve to preživljavao u partiju na telefon sa svima njima, od Bogoljuba, Žike Igića, Bore, pa sve redom. Oni mi javljaju, evo, sad je ovako, sad je onako. Bajatović se vratio posle 10 minuta, ja pitam, gde je Slavi, šta je bilo? On kaže, ja sam je samo, mogao sam da odem do, u Miloševoj ulici, do zgrade SUP-a, kaže. Tu je sačekao SUP, uzeo Slavicu, njega vratili nazad i on je u partiji ostao. Slavica je otišla i više se nije vraćala i znate posle šta se sve dešavalo i sad ima priča ovakih i onakih. Ja to ne mogu da komentarišem jer tu nisam bio kad je odveden. Ti više nisi mogao da uđeš u Vilnius? Ne, ja više... Sam mogu da priđem tamo, znači ja iz partije više nije moglo, znači od SUP-a u Miloševoj pa gore, niko više nije moglo, to je sve bilo blokirano. I nisi prisustvovao kad je došao Čeda, Legija? Ne, nisam. Kad si sljedeći put video Slobodana Miloševića? Sljedeći put sam ga video, možda posle, to je mart, u aprilu, eventualno u maju, znači bio sam u poseti, pola sata sam imao odobrenje da idem kod njega posjeti u centralnom zatvoru. Kako je Milošević izgledao u centralnom zatvoru? Pa isto kao i kući, kao ovde. Milošević je dostojanstven. Meni je prvo teško bilo, teže meni nego njemu. Da vidim ja Sloba u centralnom zatvoru i onim rešetkama, on nije bio u rešetkama, njega su doveli u toj prostoriji gde se vodi taj razgovor. Normalno bez lisica u civilnom odelu.
ne sa kravatom, ko što je znao on da nosi, ali onako dostojanstveno spričali se onako bratski, da kažem, tako sam ga uvek i smatrao i mislim da i on mene smatrao kao jednoga iskrenog prijatelja, nadajući se opet da je to, eto, trenutno farsa neka, da hoće pobediti, da nema šta, on je spreman da položi račune za sve što je radio. Eto, to je suština. Kad je nastala ova slika? Pa ta je slika nastala kad su ovi idioti, dosovci, počeli da objavljaju, da slažu, da ne bi narod dolazio, to je bila njina taktička, da kažem, varka, kad su saopštili ko on sedi unutra i mi sa njim sedimo, da je Slobo već odveden u zatvor. Da je uhapšen. Da je uhapšen i onda smo mi se dogovorili sa njim da izađemo, da ga narod vidi. Eto, vidite iza Evo, njega. Evo, ti si iza njega. A prvi ja izlazim iza njega, pa onda obezbeđenje. Vidite kako ga je narod dočekao, grlio. Vidite, on se ponaša isto kao na mitinzima kad je bio. Eto, vidite. Eto, mene tamo pozadi, eno bogoljuba Bjelice. To je trebalo doživjeti, biti tu. Evo, pa onda tu si ovdje. Pa eto, ja izlazim, on izlazi, pa ja, pa onda Bojinović izlazi. Kojemu je evo tebe. Tako je. Evo, Slobodana Ljube. Eto, toga Ljubi Buki, to je rođak ove Jovanke Broz. Eto, taj čovjek što ljubi. On je ko je ovaj? Tito, on je bio Tito Bezbeja, Bunčić, ne znam kako je bilo ime. On je meni rekao da je video spisak posle 5. oktobra 2400 i nešto ljudi koji su trebali da budu likvidirani. Među kojima sam i ja, normalno. To je taj 6. oktobar koji su priželjkivali. Dan danas Čeda i Čanak priželjkuju taj 6. oktobar. Kako se Milošević ponašao kad je objavljen na televiziji da on uhapša? Pa on je rekao, je Boro, to ja mislim negde kod vas. On je zvao i sad ga je bio, što ne priliči njemu, opsovao ga i rekao, p***erina, kako, dokle ćete da lažete, gde ide, gde seže vaša laž? A evo mene sa drugovima u kući, kaže, ovdje vi objavljate da sam ja uhapšen i da sam odveden. Tako. To ne možete verovati, ja stvarno želim da podvučem, ne zbog mene i vas, nego zbog ljudi koji ovo slušaju. To je nemoguće da čovjek u svim situacijama je pribran, da je prosto ovaj vlada situaciju. Znači, nikad ne možete da vidite da se uplašio, da se pokolebo ili tako. To je njemu od Boga dar, sigurno. Gde si bio kad je izručen Slobodan Milošević? Kako gde sam bio? Bio sam na kapiji centralnog zatvora. Zamalo smo izvalili onu jednu, malo smo i onu jednu stranicu od ograde, odmah pored kapije. To je bilo, znači, imate ovdje jednu sliku kad je bilo 100.000 ljudi. Tada je bilo najviše ljudi. 100.000 ljudi, ako mi dozvolite. Ne, ja to pogledam. Tada kad su nas prevarili i oterali nas u palatu tamo federacije preko mosta. Tada smo mi trebali, bio je dogovor da idemo na zatvor centralni. Tad bi ga izvukli sigurno. Međutim, znate kako službe to rade i kako se to radi. Znači, tad je bilo 100.000 ljudi, tvrdim. Sećate se toga i onda je neko, znate, kad krene masa, okrenuo masu prema palati. Onda kad je Bane i Živadin Jovanović i Bajatović rekli da su bili kod Koštunice i da je dogovoreno da Slobo neće biti izručen. I tad se narod rasturio. Inače, tada je bila dovoljna kritična masa da smo mogli da odemo na zatvor, tad bi ga sigurno izvukli iz zatvora. A inače, kad su ga odveli, tamo je bilo manje ljudi, ali je bilo dosta ljudi i onda opet rad sa masama. Znate, onda su počeli da nam pričaju, tu je bila i Mira, bila je Veselka, ova što im je kuvala kafe. Tu smo svi bili. I onda se počela priča, a džaba i da uđemo, ne možemo mi da dođemo do njega jer postoji 15-16
izlaza podzemnih tamo iz centralnog zatvora, ako mi krenemo da ne treba da to radimo, da će ga oni izvesti kroz neki od tih prolaza i tako. I onda, kad je već javljeno iz pouzdanih izvora da su ga oni isporučili, onda je nastao taj revolt, kad je ta ograda, jedna ona stranica je s jedne strane bila iščupana i onda smo mi reagovali da ne treba to da radimo jer smo znali da je odveden i tad ja sam negde to rekao. Samo tog momenta videti Veselku koja je radila kod njih 15 godina i svuda i u Dubašnicu mi je pričala da je išla s njima, kuvala kafe i to je radila, ona je radila nekoj ustanovi državnoj, ali je bila određena. Te njene suze i to je te reči da je spremna život da da za Slobodana. Ljudi koji ga znaju iz svih mogućih pozicija, znači i kad ustaje i kad ruča i kad šeta, mislim da je dovoljno da to govori koliko je Slobo bio dobar čovjek i šta smo uradili, šta smo izgubili sa Slobom. Kako se Mira ponašao u tim momentu? Isto tako. Isto tako, Mira je isto kao Slobodan. Oni su... Ti si upoznao Miru na drugi način. Prvo si imao veliku rezervu prema njoj, a posle si shvatio da nije prokleta Jerina, tačno, da nije Elena Čaušesku. Tačno je. Tačno je. Ja sam vam rekao, zadnja dva izbora kad su bila republička, nije bilo na Kosovu i Metohiji. Znači, mi smo tamo bili jedinstveni, a iz partije, pre svega kod nas, počela je priča o Julu kao o nečemu što nije dobro, što je protiv partije i tako, a mi smo svi dole, barem Srbi, 95% Srba, svi su bili u socijalističkoj partiji, svi su bili Slobovi, slovisti. I onda smo mi došli kod Sloba, prvi put kao kompletno rukovodstvo s Kosova i zamolili ga, nemoj da nas delite. Pojavili se neki tamo, pa su neke sudije, recimo Džafer Đuka, koga su ubili ovi iz UČK, kao projugoslovenskog. On je bio savezni sudije, ja sam igrao utakmicu, on mi sudi utakmicu protiv Progresa u Prizren i psuje na majku Srpsku. I smo mi jedini klub iz Kosova polja bili, ali posle bio Jugosloven, znate. I onda su oni počeli da nalaze tamo neke Albance, da dobijaju neke privilegije i tako. I kao da formiraju JUL, znaš, da podržavaju Srbiju. I neki Srbi su počeli da se javljaju. I onda je to nas nerviralo i mi smo došli i rekli Slobu, nema JUL-a na Kosovu, nemoj da vas lažu, to su samo neki pokušaji. Mi ćemo donet maksimalan broj glasova, vama ih dati, a vi posle dajte sve JUL-ovcima, to je vaša stvar. A drugi put niko nije smeo, ja sam sam došao i opet ga zamolio kao roditelja, kao brata, kako god hoćete. I on je prihvatio. Znači, sa Slobom je sve moglo da se dogovori kad mu se u oči reklo... Ti si shvatio da je Mira nešto drugo. E, onda kad sam, rekao sam, prvi put sam nju video u Karađorđevu, drugi put sam je video u prostorijama JUL-a, Đure Đakovića, kad su hteli da menjaju rektora Prištinskog univerziteta, inače to je moj ujak Radivoje Papović, koji se suprostavio tada, tad je sa onim Euđidijom bio onaj dogovor da se Šiptarima da, da se podeli školstvo, ono, a Rako, koji je od prvog radnog dana na univerzitetu i koji zna šta znači obrazovanje i univerzitet, on to nije dao. On je dao onoliko koliko država treba da da, više nije dao. I bio je tvrd i onda hoće da ga menjaju i onda jedni kažu hoće da ga menja JUL, drugi kažu hoće da ga menja SPS. I ja zovnem Sloba, normalno za ujaka, pesma je rekla šta se radi za ujaka i šta ujak radi za sestrice. I Slobo kaže, idi kod Mire. I ja i Vojo smo došli kod Mire. Tad sam 3 sata s njom obavio razgovor. I opet tu naučio nešto od Mire. Što želim da kažem Srbima da čuju. Jer mi smo narod, ja kažem, najbolji na kugli zemaljskoj. A smo neracionalni i sujetni. To su dve osobine koje sam od patrijarha pa do najobičnijeg onog seljaka kroz moj život utvrdio, ja kao Minja Milovanović. Znači, mnogo smo pričali oko toga i ja takav kakav jesam, ja hoću da isteram sve do kraja, a ona meni kaže, Minja, da vas pitam nešto.
Sad kad se budete vraćali za Prištinu i putem, kad hoćeš i zapamtit svaki auto koji ćeš da sretneš ili ćeš zapamtit gradove, ovo što je važno, ovo sitno se propušta. Ja sam tad naučio, pogotovo kad se državna politika vodi, vodiš ove glavne stvari, a ovo nebitno, i propustiš, iako je to ispravno, ali prosto ne možeš sve da pratiš. Tako da sam ja i danas, ja sam, rekao sam, bio s mirom u Rusiju, ja sam išao 18. kad je bilo svetsko prvenstvo u Rusiji, ja sam po molbi Mirinoj išao na Cetinje da obiđem Mariju, bio sam 2 sata u poseti Mariji, jer ja sam poreklom iz Crne Gore, imam rodbinu tamo. Mira je to znala, rekao sam, napisala je to u knjizi malo u nekom drugom kontekstu, kao veliko crnogorca me tu prikazala, a uporedila sa Borom, Slobovim bratom, što ja ne volim. Ali je znala da idem tamo, ja sam se s njom s vremena na vreme čuo, čestito je neke praznike. I onda me ona molila kad idem u Crnu Goru da odem da vidim, prosto majka, to je majčinska ljubav, da vidim, ja ju prenesem, pošto i ona je s vremenom shvatila da sam ja iskren čovjek. Da joj kažem kako je ćerka. I ja sam otišao na tu njenu... Kako te je Marija primila? Kao brata rođenoga. I ja nju otišao da obiđem kao sestru i mnogo mi je drago što sam bio u prilici da je vidim i da popričam sa njom. Ona je besna na Srbiju, na narod. Hoće da ode u Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Ne želi da se vraća u Srbiju. Pa evo, ajde da se postavimo i ja, vi u njenoj situaciji. Sigurno bi mi bili možda i ljuči. Ja mislim da je s pravom ljuta. Ja da vam kažem nešto, normalno ja sam bio na sahrani Mirinoj, kad su doneli tu urnu ovde, i ono što želim da podvučem, bio sam i na 40 dana kad je bila promocija njene knjige i kad su ona, Marija i Marko, da kažem, odabrali najboljih 40-50 ljudi, prijatelja koje oni smatraju za prijatelje, ja sam bio u toj grupi i to je za mene čast. Ali sam se vraćao u kolima sa Snežanom Aleksić. I Snežana Aleksić mi je rekla da je ona njenom rukom uplatila te takse i popunila te obrasce da joj se dozvoli ispis iz državljanstva srpsko. Znači, Marija nema dokumenta nikakva. I ovi joj nisu dali, ne znam sad, ovo pre par dana kad su povukli to optužnice kako ide ta procedura, ali znači ona dok je bilo 40 dana njenoj majci nije imala ispis iz državljanstva države Srbije. A onda možete zamisliti kako se ona osjeća. Ona živi u jednoj kući skromnoj, ograđenoj, normalno. Tako, puna knjiga, puna slika tih porodičnih uspomena i toga. I napolju u dvorištu, ima malo dvorišta, napolju u dvorištu ima 2-3 kaveza, nisam vidio velika kaveza, ima jednog ili dva je bilo tada ruska ovčara velika. Eto, tako Marija provodi dane. Bilo je mnogo drago. Kako se ponašao u Vili Mir? U televizijskoj seriji porodica, ona besni, puca, preti ocu. Mislim, o seriji da kažem, to je opet još jedna bruka ove Srbije, moje države, mog naroda. To je napravljeno kao sprdnja. Da je pravljeno za neku porodicu nezbrinutu, pa bi imali malo više dostojanstva, a ne praviti za porodicu Miloševića. Ali to oni koji su radili neka nose na svojoj savesti. Ja moram da vam kažem, prvi dan, znači taj dan o kome sam pričao, da sam ja prisutan, negde u popodnevnim satima, kad smo videli da su došli ti džipovi i parkirali se ispod Konovalske ulice tamo, onda je na Slobo predlog Žika, Igić i Slavica išli gore, znači od Vile Mir, jedno par kuća, gore ono rezidencijalni deo, je bila vila predsednika Srbije, Milana Milutinovića. I Slobo je poslao Slavicu i Žiku Igića da odu da zovnu Milana da dođe, ipak on je predsednik
Srbije, da bude tu, da se povedu neki razgovori, da ne dođe do onoga do čega ne treba da dođe. On nije hteo da se javi. Toga dana je Koštunica bio negde u inostranstvu. Mislim, Švajcarska ili nije bitno. Negde je bio vani. I došla je priča, došla je informacija da se vratio Koštunica. Ja sam stanovao do prošle godine u Francuskoj ulici, dole na kraj Francuske ulice, a Koštunica stanuje preko puta Skadarlije u Francuskoj ulici. Pošto ja svaki dan išao peške na posao i vraćao se, znao sam, gledao sam to obezbeđenje i puno puta kad on dolazi u stan. I onda, na bazi te informacije, Slobo pošalje mene, Slavicu i Baneta Ivkovića da idemo kod Koštunice. Da ga upozorimo, da ga zamolimo, da idemo da se nešto da se dešava. Mi smo otišli u stan, Bane je zvao onu Zoricu, tada je on živao sa Zoricom Radović. Zorica Radović? Da, da je bratanica Amfilohije, tako je bila priča. I on je dole sa prizemlja, zovno nju gore, ona mu je rekla da nije Koštunica tu i on je stvarno zamolio nju, kaži, zovni ga dok mi stignemo tamo da nas odmah primi, jer je stvar ozbiljna. Mi smo otišli u palatu, primila se Koštunica i Ljilja Nedeljković, njegova šef kabineta je bila. I moram da vam kažem da me sramota što je on bio predsednik države u kojoj živimo. Mi smo mu ispričali kakva je otprilike situacija, a njegov odgovor je bio ovakav. Rekao sam, sve što pričam stojim iza toga. To, i to pa onako kao on što zna, to što radi Đinđić, Batić i Dušan Mihajlović, tačno nabrajam imena, ja to ne podržavam, kaže, ali ja ne mogu tu ništa. Ja vam predlažem da idete kod vašeg bivšeg partijskog druga, Dušana Mihajlovića, i da se sa njim dogovorite. Ona Ljilja je bila kuražnija i bolja i svaka joj čas, evo i sad to kažem. Šta je ona rekla? Pa ona je rekla da je to sramota, da to ne može tako i tako. Onako je bila, da kažem, normalnija, normalna je bila i ljudski je postupila, barem u tom razgovoru. I ostavila utisak, evo koji vam sad pričam, a o njemu pričam koji pričam. I mi smo se vratili, normalno nismo, te da nađemo mi Dušana Mihajlovića, znate da su ga zvali... Ministar policije. Ma Dule Cija, bre, pa on je, ja mislim, ni Đinđić da nije tu glavni bio, da ti Valjevci su opasni. I vratili smo se u vilu Mir i onda opet Slobo mene i Slavicu pošalje i mi smo išli na njegov zahtev opet da zovnemo Milana Milutinovića koji opet nije hteo da se javi. A ovo sve odgovaram na pitanje kako se Marija ponašala. I kad smo se vratili i rekli to, Slobo je okrenuo telefon, to je možda već 11 sati, 10, noć već zašla duboko. Nije hteo da se javi ni na telefon Slobo. E onda sam čuo Marijinu reakciju i nisam ja znao koliki su oni prijatelji, a sad ću da napravim digresiju. Ja sam dolazio sa Vojom, kad je trebao da ide u drugi krug, kad je ono sa Šešeljem bilo tamo, pa nije bilo 50% plus 1 i tako, trebalo da se ide u drugi krug. I onda sam to od Sloba čuo, će tražiti od Sloba da mu Slobo garantuje da će proći drugi krug, da ide u drugi krug. I Slobo kaže, vidi, materna hoće da bude predsednik Srbije, a ja da mu garantujem, kaže, da ide, kaže, da će dobiti, znaš. I mi smo došli, ja i Vojo, s Kosova, jer je bilo i takav je bila situacija i takav je bio, da kažem, takav je ličnost bio rektor Papović. Mi smo došli sa predlogom kod Slova da u drugi krug ide kao kandidat SPS-a Radivoje Papović. Međutim, i to želim da podvučem, Slovo nam je rekao, nemojte, molim vas, bre, kaže, pa Srbija je ovo, evo i mene prebacio da sam Crnogorac i da Crnogorci vode Srbiju, da nema Srba, kaže, idemo ovaj put sa jednom starom beogradskom diplomatskom pravničkom, već kako je rekao, porodicom, idemo sa Milanom Milutinovićem. Evo, kažemo, predstavljamo, mi smo dužni da vam kažemo što je dosta naroda, mislim i mi, a vi postavite koga hoćete. Tako je Milan došao. Zato sam napravio digresiju.
Znači, neće sad da se javi. A o još jednu digresiju ću da napravim, jer sam bio svedok. Slobo, Mira, Milan, ja i Bogoljub Jelica. Kad ga Mira moli da abolira predsednika, i on počinje, ne može, pa zakon, pa ustav, ono, Mira mu kaže, Milane, bre, pa bre, Slobo je abolirao Vuka Draškovića, kaže, a ti ne možeš Slobo da aboliraš. Nije hteo. I sad nije hteo da se javi, i ono, zbog čega sve ovo pričam, i sad mislim da je on oličenje izdaje, zbog ovoga što ću da kažem najviše, ne je politika, da li je bio na ovoj funkciji, nego zbog ljudskosti, tad sam čuo od Marije da je on bio bolestan od srca nešto i da su ga oni odveli kod Bojića i da je operaciju imao. I kad je prošla operacija, kako je prošla i kad se on otreznio posle anestezije, oni su otišli da ga obiđu i Marija je otvorila šampanjac. Možete zamisliti, to se radi samo za najbliže, najdraže. I sad taj čovjek neće da dođe, barem da se pojavi tu, pa ne mora život svoj taj veliki koji ima da izloži. Je držala Marija pištolj, je pucala, je kad si ti bio? Ne, kad sam ja bio, nikakav pištolj nije držala, niti se ponašala, sem onako kao što se ponaša svako od nas, evo, kao što se mi sad ponašamo. Ona je bila u tom delu njenom tamo i tako, nije se ona mnogo mešala. Je Sloba držao pištolj? Sloba je imao pištolj na leđima ovde, karo košulju i tu je pištolj držao. To je tačno. Je Sloba pretio da će se ubiti kao što su javljali meni? Ma, ajde, nemojte da ste smešni. Sloba to nije sanjio, a ne pomislio, a ne da je rekao da će to da uradi. Pa ja sam pričao i pričam celo vreme na mnogim mestima kako se čovjek ponaša. A on je to mogao da uradi stotinu puta i da niko ne zna i da ne čuje ovde i takve stvari i mnoge stvari koje sam sad čuo, koje pričaju neki, pa i moji drugovi, mislim da je sramota, nisu oni mogli to da čuju. Nego sad spaje kockica ovako, pa sad bi ja mogao da kažem, jeste, to je zbog ovoga bilo ovako. Ne, ja vam pričam gde sam ja bio, ko sad je ovako ispred vas. Jesi ti bio naoružan? Ja nisam bio naoružan, ja sam najviše vremena provodio za tim telefonom u Sentinoj kancelariji, znači vezu između Sloba i obezbeđenja. Koga je Sloba mogao da pozove, a da mu se javi telefon? Pa evo, rekao sam, zvao je Milutinovića, ove iz partije, ove drugove i to. Ja nisam čuo ni Pavkovića da je zvao. Mislim, predavnom da je zvao. Sad čujem, ne znam ko je to, Rudić valjda prozvao Pavkovića izdajnikom ili pa reaguje Pavković iz zatvora, pa Jeftović, ovaj pukovnik. Mislim, ja samo želim da kažem kapa dole vojsci za ono što je uradila za vreme bombardovanja i SUP-u. Ja sam to rekao i sad želim da kažem. Mogu ja, može Boro, mogu svi ovi drugovi da pričaju šta smo videli tog trenutka. Ali za Sloba i Slobovu politiku ja i tebe molim i molim gledaoce, građane Srbije da slušaju ono što Nikola Šajinović kaže. To je istina, ja stojim iza toga. Treba pozvati Živadina Jovanovića kao časnog čoveka i čoveka koji je bio uključen u sve. Treba pozvati Vladislava Jovanovića. Isto tako i od tih ljudi. Treba Uroša Šuvakovića koji je ostao dosledan i koji je bio uključen, koji je bio na vezi i sa Slobom i sa Mirom. I ono što sam ja vidio, svaka njima čast, oni se drže dostojanstveno, istinu pričaju, svedoci su mnogi stvari i sve što su do sad rekli, ja ih podržavam. Kako je Milošević izgledao u Hagu kad si otišao? Ja sam rekao, a pričali su i neki drugovi koji su imali tu priliku. Znači, mučno je ući u Hag, u Scheveningen, prići do zatvora, diže se kosa na glavi, a ne da uđete unutra. Ja nisam brojao, neko kaže 14 kapija treba da se prođe, ali je
ovako mučno i teško sve to proći i doći do njega. U zatvoru smo bili kod njega u posetu ja, Zoran Anđelković, Vlado Kršćanin i Bogoljub Bjelica. Tada se održavala, to je bilo kad je počela drugi deo optužnice za Hrvatsku i za Bosnu. I onda se tim povodom držala sednica Međunarodnog komiteta u hotelu do tribunala. I onda smo ja i Bogoljub i Vlado Kršćanin kao predstavnici Slobode, a Sloboda je bila Nacionalni komitet Srbije za odbranu Slobodana Miloševića, mi smo bili određeni i otišli tamo na sednicu toga i normalno da posjetimo Sloba. E, pošto je tada već nastalo kolebanje u partiji, bilo je ljudi koji su prosipali tezu da treba prvo sačuvati partiju pa pomoći Slobodanu, bilo je oni koji su hteli Slobodanu da pomognu i tako. I onda je bilo mišljenje da Zoran Anđelković kao generalni sekretar ima dosta ljudi, ima mrežu, drži mrežu i tako, da on ode kod Sloba i da popriča sa Slobom i da se posavetuje i da kažem da ga Slobo privoli da bude na njegovoj strani, jer ovi već neće Sloba kao predsjednika, ako je on bio organ partije. I onda je i Mira je bila za to, i Vlado Kršćanin i Uroš, da Zoran dođe i da Zoran je zakasnio, nije otišao s nama, nego je majka mu je tada operisala, bila žuč, i on je ostao radi majke, ali je sutri dan došao. Znači, tehnologija odlaska u Hagu je takva, ujutro ide avio negde oko 7:30, 7:15 i u Haškom tribunalu stižeš oko 10:30 negde, jer tamo ima oni vozovi, sve je to tamo uhodano i zna se, čekaju te ove službe. Hvala Bogu, tu ima plaćenika mali milion. Ti nema, ti samo ima da figuriraš. Drugi misli za tebe, drugi te vodi tako. Tako da se on pojavio sutri dan i mi smo u 3 sata imali tu posetu i bili smo u posetu kod njega. I dok smo čekali, on je sa suđenja došao u tu prostoriju. To je jedna prostorija, sve u belom, čisto, nema, kao u hotelu A kategorije. A preko puta je bio general Mrkšić sa njegovim advokatom. I on je došao da se pozdravi. Mi ne znamo, mi smo tu bačeni, ne znamo gde je istok, gde je zapada, ne, dakle će se Slobo pojaviti ili kakva je tu. Međutim, Mrkšić nam je tu pomogao, video negde, evo ide predsednik, on se povukao tamo. Mi smo sačekali njega, on je ušao onako u odelu sa tašnom, kao to je dolazio, kažem ti, na kongres ili u Vili Mir ili bilo gde na nekom zvaničnom sastanku sa kravatom. Mi smo prišli prema njemu, on je samo rekao da vidim s kim ću i da ću s kim da se pozdravim. Seo je, mi smo još, sedite drugovi, uzeo je, zapalio je cigaru normalno i onda je rekao Zoranu, šta radite vi ovo tamo, zašto je ovako? Vaki je počeo da ga ubeđuje, ima lobby Dačić, ima lobby Ivković, ovo ono, mora da pravimo kompromis, ovo ono, počeo da mu priča te priče, ovaj rekao, s kim da pravim kompromis? A ja s NATO paktom ne pravim kompromis, a ne kaže da pravim s vama kompromis. I ovo što je za mene vrlo značajno, vi niste svesni, kaže, šta ja radim i kojem procesu učestvujem. I kogod neće u taj proces, srećan mu put, ali će svako zažaliti koji izađe iz tog procesa. Tako mi smo, on je posle ostao, kad smo izašli, ostao je malo s Bogoljubom pozadi, kroz onaj hodnik, ima jedan hodnik tu, sigurno da mu kaže nešto što tu se sve sluša, ali valjda kroz taj hodnik oni su ostali sami, nešto su pričali, ja i Vlado i Bogoljub smo izašli. Tada su nas čekali neki ljudi iz dijaspore, neki Miša iz Londona i jer su oni došli isto na tu sednicu tog međunarodnog. Bilo je mnogo ljudi, znači u 17 zemalja je bio međunarodni komitet te zemlje koji je barem imao 10 intelektualaca koji su bili uključeni u odbrani Sloba Miloševića. I bio je međunarodni komitet koji su činili 3 kopredsednika. Znači, Remzi Clark. Američki tužilac. Američki, Veljko Velkanov. A Veljko Velkanov nas je bombardovao. On nas je bombardovao, tako je. I Veljko Velkanov, akademik bugarski i... Kad je Milošević se našao sam, ostavljen od svih, ti si bio jedan od ljudi koji su
skupljali svedoke, skupljali dokumente za odbranu Slobodana Miloševića. Iako si ti doveo Mahmuta Bakalija kod Miloševića i bio oduševljen s njim, Bakalija je svedočio protiv Miloševića. Tako je. Pa, sila Boga ne moli. Ima još i Srba koji su bili svedoci tužilaštva. Da ih ne pominjem, ja ću samo jednu situaciju da vam ispričam. Mislim da zaslužuje da čuje ovaj narod. Znači, kad je sahrana bila Slobova, znate da je tu bio određen broj ljudi koji je mogao da uđe u onom dvorištu, jer prosto takve su mogućnosti. I posle toga, ono se završilo već, noć je bila kad su one golubove pustili, kad je ono srce general Ivašov spustio dole, tako. Onda po običaju normalno srpskom, kuću su otvorile Milica Snaja Slobova i sestra Mirina neka. Ja znam iz viđenja. I onda ti ljudi su ušli unutra. Mi smo iz Slobode uvek gledali da se završe stvari kako treba, pa onda da uđemo. Te ceremonije u zadnji obilazili. Kad smo ušli, ja i Bogoljub Bjelica, Momo Rajičević, Igor Rajičević, njega treba pomenuti, to je jedan divan momak, sad je zamenik gradskog sekretara za socijalna pitanja. Znači, mi smo ušli unutra i kad smo pogledali napred, vidimo Mrkonjića, ispred Mrkonjića sedi i onda Bogoljub, opet kažem, kao Bogoljub. Bogoljub je Bogoljub, valjda mu je to od Boga ostalo. Kad je on video to, on je samo rekao, šta je ovo? Mi nema šta da tražimo ovde, da ja sedim kući onog sužnja koji tamo kaže čami onome, a čovek koji je bio svedok protiv njega, kaže, na suđenju sedim u kući. Nema sile. Ajmo mi napolje. I napolje ove žene su trčale za nama da nas vrate. Ko je odredio da ti nosiš piramidu na sahrani Slobodana Miloševića? Pa, ko je mogao da odredi? Porodica, to je stvar porodice. Ja ne znam, meni je samo saopšteno da ću ja da nosim i to mi je vrlo drago i to mi je, kažem, od tih nekih uspomena, jedna draga uspomena, jedno priznanje za ono što sam radio, što sam ovakav, da je porodica eto dozvolila da ja budem taj koji će nositi piramidu. I to je trebalo doživeti, ja sam doživeo. Ispred mene su išla, u toj povorci išli su kola supova, pa sam onda ja išao s piramidom, pa pozadije koček bio. Požarecu je desetine ljudi ulazilo, prilazilo i pretrčavalo da ljubi kola, pa su ljubili ta policijska kola, pa sam ja morao onako diskretno, pošto si na javnoj sceni, da saopštim, znam da je Draga Radaković, bivši direktor kopova kosovskih, recimo, jedan gospodin, tako potrčao, pa sam mu ja rekao, ne ta, nego pozadi, i on je pozadi poljubio. Nikad nije bio član Socijalističke partije, ali kaže da samo jednog predsednika ima. Kako se osjećao kad si video da posle nekoliko godina narod koji je smenio Slobodana Miloševića izašao je da ga pozdravi i da ga isprati u večnu kuću? Pa ponosan sam bio tada na narod. Na onaj narod koji se skupio i koji je dolazio da oda, a to je bilo nekoliko dana, vi se dobro osjećate tamo u onom muzeju. E sada moram da vam kažem, oko sahrane i oko prvo je sramota bilo da kovčeg sa Slobodanom Miloševićem bude redovnom linijom dovežen i ne znam šta je ono, kolica, neka nešto je pre njega, pa je onda kovčeg iz aviona izbačen. Ali moram opet da napravim digresiju kad je to u pitanju i da vam kažem, ja sam bio svedok kad je Bogoljub Bjelica razgovarao sa Milom iz njegovog stana, ona u Moskvi. Znači, sahrana Slobodana Miloševića prvobitno trebala da bude u Rusiji. Ja sam to slušao. I odbor je bio formiran tamo. I slušao sam razgovor Bogoljuba sa ljudima iz Ruske ambasade odavde, koji su tražili, mi smo u 8 sati sutri dan trebali da odemo kod njih, da im damo spisak koliko je ljudi neophodno dode u Rusiju na sahranu da bi oni obezbedili čarter letove. Ja odem kući ujutru kod Bogoljuba ponovo, Bogoljub na telefonu.
opet razgovara s Mirom. I Mira mu saopštava ujutro da je sahrana u Srbiji. To je Bogoljubu bilo teško. Jer i Bogoljub i ja bili smo pristalice da se on sahrani u Rusiju. Pa kad ovde sazri svest ovog naroda i kad sazre uslovi, da se on kao što je Sveti Sava i on dovede i sahrani ovde kako doliko i kako treba. Međutim, neko je tu promenio odluku, sigurno da i porodica ili ona imala. Ja to ne znam, ali znam ovo što vam kažem. I onda Bogoljub tako ljut kaže, dobro Miro, ali da znaš, ja neću dozvoliti da se Slobodan sahrani bez popa i bez krsta. Bio sam mu na sahranu, na Svetog Aranđela, slavio je Svetog Aranđela. I ona je prihvatila to. I onda ja i Momo Rajčević i Bogoljub odemo u Patrijaršiju, jer moram da vratim i gledalce i vas na taj trenutak kada je ovde postavljalo se pitanje da će da dozvole sahranu. Kada smo mi razmišljali jednog momenta vrlo ozbiljno da uzmemo onaj veliki vojni šator i da ga ispred Skupštine raširimo i tu da izložimo telo Slobodana Miloševića. Znači, bilo je tih podmetanja, tih mahinacija koliko god hoćete. Ali ja pričam ono što sam ja čuo i što sam ja čemu sam učestvovao na kraju krajeva. I mi smo otišli u Patrijaršiju da kažemo, jer tog momenta je bio Ignjatije je vladika Braničevski u Englesku, 14 dana. I onda mi nismo tražili vladiku, mi smo samo tražili da oni dozvole da mesni pop, koji je nadležan kao svaka porodica, da dođe da obavi taj čin. I mnogo smo lepo primljeni bili u Patrijaršiju, oni su rekli da tu nema nikakvog problema. Zvali su, pop bio nedostupan i onda, pošto je Momu žena iz Požarevca, bio je dogovor da ja i Momu u 5 sati odemo i da obavimo taj zadatak. Negde oko 2:30 mene zove Momo i kaže, Minja, ne idemo u Požareva, zvao me Bogoljub, dolazi vladika Filaret sa njegovim ljudima i on će da obavi službu. Odlično, još bolje. I onda, šta se dešava? Ovde ispred Skupštine, kad je bio izložen kovčeg, pozadi je bilo to rukovodstvo i znate već kako je bilo, meni prilazi Bojan Kekić, tada direktor Poštanske štedionice, inače Markov drug iz Požarevca, i saopštava mi, Minja, ja sam dao tvoj broj telefona jednom našem drugu, kaže, iz Požarevca, zvaćete da se dogovorite kada promenite krstaču i piramidu. Kažem, dobro. Ja nemam pojma kakav je scenario sahrane, ali sedam zbog krstače u onaj kombi koji je vozio kovčeg, vozač i direktor te privatne agencije. Sad, pošto mi je telefon otvoren zbog ovoga što sam vam rekao, mene je sramota ako mi zazvoni telefon od ovog čoveka, stariji čovek jedan, kazaće kakav je ovo Slobo drug, a drži otvoren telefon pored kovčega. Znate, kad si vas pitan tako, ja idem unapred njemu, kažem, znate, ako mi zazvoni telefon, to je zbog toga i toga. Šta vi predlažete? Možda vi imate neki predlog. I on meni kaže, mi vozimo do Požarevca. Na ulazu Požareva čekaju druga kola. Iznosi se kovčeg u ta kola, mi se vraćamo i kaže, ja ti predlažem, nemoj da izlačiš ti, kaže, krstaču iz naših kola, nek ostane tu piramidu. Evo kaže, samo nek ti dodaju krstaču i ti nastaviš da nosiš. Odlično. Stižemo mi u Požarevci, stvarno čekaju druga kola. Ja izlazim, prilaze ovi što nose kovčeg, znate ko je nosio kovčeg, ali ispred njih Vučelić. Ja onako diskretno, jer moraš, jer si na javnoj sceni mnogo ljudi okolo kamera, sve se. Kažem, Vučela, dodajte mi tu krstaču da ne izlačim odavde. Vučela mi je samo rekao, Minja, idemo, kao što je bilo do sad. Ja rekao, razmišljam, možda će onda na ulazu u dvorište, ona kapija, pa je onda usko, možda to će diskretno, rekao, da urade, tad će. Uđem ja tamo, uzešem i oni momci što su spustali kovčeg. Ništa nema, završi se, nema ni filareta, nema ništa. Na grobu Milošića stoji krstača, ti si nosio piramidu. Sani da vam ispričam, ja pričam redom. Šta se dalje dešava? Ujutro mi dolazimo za Beograd i dogovor ujutro opet kod Bogoljuba u stanice. Nalazimo, idemo dalje. Bogoljub već ima informacije. Bogoljub meni kaže, Minja, zove Filareta, pošto sam bio dobar sa vladikom Filareta. Čuo sam da je vladika bio Požarevac, kaže, i da je naljutio se i da je otišao, da je napustio. Ja zovem vladiku telefonom i svi drugovi, nije samo ja i Bogoljub, bilo je još tu drugova, 40 minuta zauzet mu telefon. Posle 40 minuta javi se
bio 40 minuta na vezi sa ovim Irinejom Bulovićem. Jer on je njegova struja, ja znam malo i te struje i u ovaj crkvi. Ja mu govorim, vladika, evo tu smo kod Bogoljuba, čujemo da ste ljuti, ovaj, pa da vidimo što... Ovako on kaže, Minja, nikad na vas ne mogu da budem ljut. Vi ste jedna od najčestitijih grupa u Srbiji. Ali jesam ljut, ja sam došao i odseo sam, kaže. I onda je, zamislite, došao neko iz partije, iz SPS-a, ja mislim, iz Požareca, i doneo krstaču i traži od njega da on u crkvi nad krstačom uradi opelo, a ne onako kao što se radi opelo. I čovjek se uvredio, pa ja bi se uvredio, ne vladika Filara. I on se vrati. I onda mi kaže, i ovo sam dužan da saopštim, da znaju ljudi. Minja, samo da vam kažem, što se tiče crkve, patrijarha i sinoda, Slobodan je trebao biti izložen u crkvi Svetoga Marka, u sred Beograda, da ima prostora da se mimohod, kaže, obavi i da se ne maltretiraju i ljudi koji su dolazili sa strane, pa vozovima, autobusima, pa onda taksi da plaćaju ili peške da idu tamo daleko. Ko to nije teo i zašto je to tako bilo, kaže, ja ne znam. Evo, ja to čuo od njega i saopštio vama i vašim gledalcima. Tako da ta krstača koja je trebala da bude tada izložena, jer krstača koja je sada na groblju, kažu da su to na 7 dana radikali postavili. A ta krstača koja je trebala da bude, koju se ja trebao da nosim i koja je trebala da bude, nalazi se na Cetinju u kući Marije. To mi je Marija rekla kad sam bio kod nje. Minja, kada ste prvi put video Slobodana Miloševića? Ja sam prvi put predsjednika Miloševića video 20. aprila 1987. godine, kada se pojavi u Kosovu polju na onom velikom mitingu u osnovnoj školi Aca Marović. Pre toga, ovi lideri srpskog pokreta sa Kosova, moram da ih nabrojim, Kosta Bulatović, Miroslav Šolović, Boško Budimirović, Bogdan Kecman i Boško Budimirović, obraćali su se svim, još i Jugoslavija, obraćali su se svim funkcionerima ondašnje Jugoslavije. Dolazili smo u razno raznim delegacijama kod svih njih ovde u Beogradu, međutim, stanje se uopšte nije popravljalo na Kosovu. I onda smo mi u, da kažemo, očajanju, slobodno tako mogu da kažem, jer je Slobo bio predsednik Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije, a mi smo znali i osetili dole da sve to radi se iz sistema vlasti. Mi smo bili obazrivi prema partiji, prema ljudima iz rukovodstva partije, ali muka nas je naterala, nismo više imali kome i ovi ljudi koje sam pomenuo napisali su telegram i pozvali Slobodana da dođe u Kosovo. I na iznenađenje svih nas on se pojavio. I to je onaj prvi skup o kome vam pričam. U osnovnoj školi da je bilo 15-20 hiljada ljudi se okupilo. On se popeo na onoj bini i rekao ovako, ne možemo da vodimo razgovor. Vi izaberite delegate iz svih srpskih sredina sa Kosova. Kad to uradite, zovnite me, eto mene, ja ću doći da vas čuju. Tako se završio taj prvi skup. Mi smo onda, pošto smo imali mrežu, mi smo ceo, svaku kuću srpsku znali na Kosovo i Metohiji, onda smo brzo krenuli po Kosovu i izabrali one ljude koji su stvarno imali problema i koji su imali šta da kažu. I napravili smo te delegate i za 24. zakazali u 17 sati kada se on i pojavio. I tada sam imao prilike da ga vidim. Kad je izlazio iz auta, ja sam bio kao omladinac, sportista, zadužen da budem na vratima zajedno sa Miškom Delibašićem, mojim drugom, jednim dobrim Srbinom, na vratima da ne prođe neko, da se ne pravi gužba, da bi mogao da se održi sastanak. Ko je Srbe napolju tukao dok je Milošević govorio? Pa tukla je policija, albanska, šiptarska policija je tukla Srbe. Znači, kad se ušlo u sali, kad je počeo sastanak, napolju je ostalo sigurno jedno 5-6 hiljada Srba. I onda su oni, tamo je nastao metež, policija je počela da ih bije, i onda je pokojni Ljubo Vujović ušao unutra i saopštio Mitru, koji je vodio sastanak, Mitru Baleviću, da policija bije narod. I Mitar je prišao i rekao Slobu i onda su izašli svi. I Slobo je izašao u narod. Videli ste one slike i tada je nastala ona čuvena rečenica kad su ljudi za njim
bio nas presenče, bio nas, on je rekao, niko ne sme da vas bije. Ova sve priča mi je sam ja bio na par metara od predsjednika. Ta rečenica obeležila je život Slobodana Miloševića. On je postao vaš junak, vaš zaštitnik. Vi ste u buduće dolazili kod njega da se žalite na progon na Kosovu, na iseljavanje Srba. Pa to je jedini čovek, ja sam vam rekao, mi smo pre toga godinama dolazili kod svih saveznih funkcionera, kod svih republičkih funkcionera. Pa par meseci pre toga u istoj toj sali je bio Ivan Stambolić. Kako je on dočekan? Pa dočekan je sa radošću, da kažem, a ispraćen je onako sa razočarenjem. On ništa nije uradio, posle toga ga je pokrajinsko rukovodstvo odvelo, tako se pričalo, u Prizrenu, dali mu one srebrne nakite i šta su oni pravili tamo. Filigranu, ne? I posle toga priča je bila da su otišli na Brezovicu i da su tamo bile bakanalije razno razne, da je dobio i neku pušku, Winchesterku, šta li. I isto nastavljeno i dalje, kao što je bilo i dotada. I onda je Slobo došao i posle toga smo mi imali prilike da dođemo ovde kod njega na razno razne delegacije. Šta vam je on govorio? On vas je mirio, vi ste se međusobno svađali. Ko je lider? Da li Kecman, da li Šolević, da li Kosta Bulatović? Ti si bio prisutan i kad je Kecman tukao Šolović? Ne, ne bih rekao da ga je tukao, ali Kecman i Šolović se posvađali i fizički su se počeli da guraju tu i ja sam prišao i to sam razdvojio. To se desilo u Kosovu polju ispred Doma kulture jednom prilikom. A isto tako bio sam na sastanku ovde na Andrićevom vencu gde je zgrada predsjedništva, gde je sada Aleksandar Vučić. Tu je bila Slobova rezidencija, da kažem, tu je Slobo radio i tu smo bili pozvani kod njega, nas 22 Srba sa Kosova i Metohije i četvoro je bilo iz Vojvodine. Ove ne bih sve nabrajao sa Kosova, ali ove iz Vojvodine želim da pomenem. To je bio Ilija Živković, bio je Glomočanin, Milica Rajić i Trivo Ivković. Da. Oni su prisustvali. Tada je već nastala neslaganje među nama dole na Kosovu, kao što obično biva kod Srba. I Slobo je tom prilikom ustao i pomirio Kecmana i ovoga Kostu Bulatovića. Rečima, sećam se to odlično, kaže, oči ste iskopali jedan drugome, kaže, a život ste založili za Srbiju. I onda se poljubio s jednim i s drugim i natero ih da se poljube. Nisi verovo da on ima vremena da se bavi vašim sujetama? Pa jednom prilikom na jednom sastanku kad smo bili da razgovaramo o novom rukovodstvu, to je isto bilo na Andrićevom vencu, tu u toj maloj sali iza kancelarije predsjednika Miloševića, bila je jedna grupa funkcionera s Kosova, među kojima je bio rektor Papović, bio Jagoš Zelenović, bio je Žika Mitrović, predsjednik opštine, Đura Lazić mislim da je bio. Ja sam se tu zadesio sve po pozivu predsjednika. Ja tada nisam imao neku funkciju da bi učestvovao na tom sastanku. Ali me Slobo pozvao, ja mislim, jer je video u prethodnim nekim razgovorima, da sam ja čovjek koji nema dlake na jeziku i koji će svakome da kaže u oči ono što misli. Tom prilikom se razgovaralo, kažemo, o novom rukovodstvu koje treba da se bira na Kosovu. I mi smo u jedna grupa koju sam ja pripadao, protežirala je Žiku Mitrovića, predsjednika opštine Prištine. Međutim, Žika Igić je tada bio predsjednik i on je insistirao da on ostane. Navodno su ga svi opštinski odbori predložili. Jednom prilikom kad je izašao predsjednik da se javi na telefon, pošto u toj kancelariji tada nije bilo telefona, Radmila Anđelković, koja je prisustvala, to sastanak koji je prisustvala je Radmila Anđelković. Kad je predsjednik izašao, ona je zamolila Žiku i sve nas, Žiko, bre, nemoj da mučiš više Sloba, predsjednika.
Evo, kaže, ja kad bi se pitala, treba dođu novi, mladi ljudi, kaže, to bi recimo Minja, kaže, odmah bio predsjednik partije tamo. I onda je izašla u hodniku, tamo kod sekretarice Mire čekuje Nebojša Čović. Ona ga je dovela, ja sam tad prvi put video Nebojšu Čovića. Kao primer, evo, novo rešenje, mlad čovek koji će da dođe u Beogradu da vodi partiju. I onda sam ja, kad je Slobo na kraju, tri puta izlazi i vraća se, na kraju se obratio meni, ajde, šta ti misliš, Minja, o tome? Ja sam mu rekao, kao i uvek, što sam imao običaj da kažem, predsjedniče, ja se čudim vama što vi ovo radite, što trošite ovoliko vremena. Ja sam mislio da ćete vi da nam saopštite šta su naše obaveze, idemo da radimo. Vi se ovde ubeđujete s nama. Ovo što vam je rekao Žika, ja sad izađem na vaš telefon i da okrenem telefon, pet opštinskih odbora će moju baba Mijojku da predlože. Znači, to je naručeno. A kako je naručeno? Što je obećano nekome da će biti postavljen posle na tim opštinskim funkcijama. A šta to znači? Znači da treba nekoga promeniti. A šta to znači? To znači treba svađati Srbe dole. I onda je Slobo i nasmeo se i to mu je bilo simpatično. Rekao je čak Žiko, pa Žika Mitrović, kao on je izgledniji od tebe, otprilike tako nešto. I tako smo završili taj sastanak. Posle su, epilog je bio da je došao Voja Živković i Migo Samardžić. Voja je došao... Ti si osvojio Miloševića prostodušnošću i iskrenošću. Samo tako, pa šta drugo? Prvo, ja sam imao sreću i to želim da naglasim, da sam rođen u Kosovu Polju. U meni to je najlepše mesto na kugli zemaljskoj. To je mesto bilo Jugoslavija. To je sad albanski Manhattan, Srba nema, napravljeni su soliteri. To je sada preorano, kako je jednom prilikom, kažu da je Tači izjavljivo negde, da će preorati Kosovo Polje s obzirom... Kosovo Polje je bila srpska tvrđava. Kosovo Polje, ja zato želim da vam to naglasim, Kosovo Polje je bila Jugoslavija u malom, znači bilo je i Slovenaca i Makedonaca i svih krajeva. To je bilo jedno naseljeničko mesto u početku. Posle toga iz ovih sela okolnih su se doseljavali ljudi. Znači, šta se dešavalo na Kosovu? Moram i to da vam kažem. Znači, posle svakih demonstracija, i 68. i 81. nastaje egzodus Srba. Po meni, dve trećine Srba je odlazilo za Srbiju. Znači, prva stanica Kraljevo, druga stanica Smederevo, treća Beograd, neko i do Novog Sada dolazio. A jedna trećina se zadržavala u Kosovo Polje Prištine. Znači, Kosovo Polje Priština, to je 5-6 kilometara. Sad je sastavljeno sve to. I onda, kad je već došlo do toga da su počeli da ubijaju kao golubove Srbe, kad se to se desilo sa Milinčićem, kad su majci na krilo ubili sina, kad su ubili Šarića, onda je Kosta Bulatović i ovi drugovi koje sam pomenuo, skupili se, organizovali se da ukažu na to i onda je nastao taj pokret i onda su nastale te delegacije u početku. Sastanci se održavali u Domu kulture. Šta se desilo sa Đorđem Martinovićem? Njega su nabili na flašu i govorili su da je homoseksualac, da je to sam uradio. Pa mislim, to je eklatantan primer situacije na Kosovo Polje i u kojoj smo situaciju mi došli. Znači, to je smešno šta su oni pričali, kao za sve što su pričali. Oni su lagali rukovodstvo u Beogradu i savezno i republičko, pričali su njine priče. Niko od Srba nije imao ti predstavnici koji su bili predstavnici Srba u tim organima, oni su ćutali. I onda je došlo do samoorganizovanja ovih ljudi i onda je to počelo da se širi. Na kakve reakcije ste nalazili u Beogradu? Bio si prisutan kad ste Dobricu Ćosića pozvali da bude vaš politički komesar? Tako je. Ja i Vojo Vučinić smo bili kod Dobrice i Vojo koji je, ja sam mu i upoznao Dobricu preko Voja Vučinića. Vojo ga je ubeđivao da on stane na čelo, da nam bude politički komesar, da nam ojača taj pokret i tako. Dobrica se nećkao. Rekao je da nema od toga ništa, da je situacija kakva jeste. Vojo ga je opet ubeđivo. Dobrica je rekao, ba Vojo, ne znaš ti šta je narod. Že skupiš narod, pade kiša, rasturi ti se narod, ti osta sam. Tako će se desiti. A Vojo mu onda kaže, slušaj Dobrici,
skupit ću ti 300 sve sestriće i bratanaca, koji će mrtvi padati jedan preko drugoga, ali izdat neće. E onda je Dobrica rekao, e onda će vam biti komesar. Je bio Dobrica Ćosić vaš komesar. Govorilo se da je on prvi u partijskim organima postavio pitanje iseljavanja sa Kosova, da je napravio svoj mit srpskog vožda boreći se za vas na Kosovo. Pa jeste, meni je to poznato, da kažem, i štampe iz literature, a ovo je onda, ovome sam učestvovao. Dobrica jeste nas pomagao tamo savjetima, dolazili smo kod njega i uključivo je po neke ljude tako koji treba da nam pomognu. Pravio nam je neke veze, neke prolaze do nekih institucija. On je tad bio disident. On je tada bio disident. Sećam se jednom prilikom kad smo se nalazili u hotelu Balkan. On je imao priliku, običaj da kaže, e, ono su tamo savezni udbovci, kaže, što me prate, a ovi drugi, kaže, ovo su republički udbovci koji me prate. E, onda posle kada je, znači, kad je Slobo, 89. godine, pre toga kad je održao onaj govor na Gazimestanu i kad je sproveo ustavne one reforme, kada je, znači, poznato je svima, a mi smo to osjećali na svojoj koži dole, da ni savezna vlada, ni republička vlada ništa nije mogla dole da uradi. A išli ste i kod članova predsjedništva, i kod Drnovšeka, i kod Dizdarevića, i kod Mojsova, nema kod koga nismo išli. E sad, kako su vas dočekivali? Pa dočekivali su da su onako komunistički. Oni nas dočekaju, ispričaju priču komunističku, videće... Bratstvo, jedinstvo. Bratstvo, jedinstvo, videće oni sa drugovima, Albancima, dole, popričat će, ne može to tako, ako se dešava tako, isprate nas i... Gde ste našli Raifa Dizdarević? Pa Raifa Dizdarević je spavao, mi smo tada došli sa jednog skupa u Kosovu polju i noć je već padala i narod je tu izabrao jednu delegaciju koja će da ode da pozna sa tim slučajem ljude u Beogradu i u saveznim i u republičkim organima. Mi smo već tada imali neki odnos sa republičkim organima, pa smo preko njih, a taka i bila i procedura. Ne može doći do saveznih organa dok te neko od ovih republičkih ne preporuči tamo ili ne predloži tako. Tako da ja, zašto sam ja bio u tim delegacijama? Znači, odmah negde na početku ovi lideri i ovi vođe srpskog pokreta, oni su se, da kažem, razišli, pa su se podeli u dve grupe, pa onda ako jedna grupa zakaže jedan sastanak kod jednog funkcionera, ovi odmah nastoje da sutra kod drugog da bi imali i oni neku akciju. Pošto su oni svi bili stariji od mene, ja sam tu bio među najmlađima, a uvek im je trebao neko i mlađi da bude, i onda sam ja imao prilike da idem i s jednima i sa drugima. Tad nas je primio Petar Gračanin, general Petar Gračanin. On je bio predsjedništa Srbije. I on je onako kao stari čovjek, isto komunistički, pa da vidimo, pa ovako, onako. Međutim, pojavio se i Bora Jović, o kome ja iz tih vremena i ovih današnjih vremena imam najbolje mišljenje. Bora je rekao, pošto je javljeno, dole treba da intervenišu savezni organi, treba vojska da interveniše, a to treba član predsjedništva, on je bio predsjedavajući valjda predsjedništva, i onda treba kod njega da odemo. A već je negde 10 sati, možda 11. I sad je tu, hoćemo li da idemo, nećemo, hoće li se javiti on ili neće. I onda je nekako uspostavljen kontakt i rečeno je da on je legao da spava i da ga ne uznemiravamo. Međutim, Bora Jović je rekao, on je predsjednik, on predstavlja državu. Raif Dizdarević. Raif Dizdarević, idite, budite ga, kaže, mora da ustane, kaže, mora da se rešavaju problemi. I mi smo insistirali i oni su... Gde ste ga našli, na Dedinju nekoj vili? Pa ne znam gde je on spavao, on je posle došao ovam u palatu i... Palata Federacije. Tako je, mi smo, da. Onda obavili opet jedan razgovor koji je isto tako ličio kao na sve prethodne razgovore. Ne sme to tako da se radi, ne sme, svako ima prava, bratstvo i jedinstvo, i na tome se završavalo. Kako vas je primio Janez Drnovšek? Janez isto, a Janez i dolazi u Prištinu. On je dolazio u Prištinu, pa je imao sastanak i sa rukovodstvom pokrajinskim, a imao sastanak sa nama, sa predstavnicima Srba.
tako, kao on je eto došao dole na licu mesta da se uveri kakva je situacija. Je li imao razumevanje za vas? Pa jesu oni ovako imali kad su s nama. Međutim, nikakav pomak mi nismo osjetili, sem... Kad ste prvi put dolazili u Beograd, držali su vas u Pionirskom parku, niko nije hteo da vas primi i tad je jedini koji je hteo s vama da razgovara Ivica Račan, koji je bio zadužen za međunacionalne odnose u CK. A ja mislim da je tada bila sednica, 16. plenum se valjda održavao. I tada smo mi krenuli iz Kosova polja da damo podršku u republičkom rukovodstvu i tada je već bilo podeljeno. Tada lideri nisu hteli da dođu, ovi lideri, za Beograd, jer su smatrali da ne treba da se ometa taj plenum. Normalno nisam poslušao, nego sam sa ljudima... Ni Šovević, ni Kecman, ni Kosta nisu hteli da idu, jer im je neko iz Beograda javio da ne. Da ne treba da se ide, da ne treba da se ometa, da se pusti, da se održi taj 16. plenum, ja mislim da je bio. Da, ne treba mi da vršimo pritisak, da treba to tako da ostane. Međutim, narod je već ušao u vozu i više ti ne možeš sa narodom da komanduješ. Voz je krenuo, a ja sam rekao kako sam i zbog čega krenuo. I onda su ljudi se skupili i rekli... Oni su tebi rekli da ih ti vodiš. Pa došli su i meni i rekli, pošto sam ja eto tako bio među njima jedan već koji je bio iskusniji, iako sam bio mlad, a sam bio u tim delegacijama, da ih ja vodim, da ja budem predstavnik njih ako ne dođe do nekih razgovora, jer to tako obično i bivalo. I tako se i desilo. Kad smo došli u Kragujevac, zaustavili su voz i tu ispred voza došao Zoran Anđelković i to rukovodstvo u gradsko i oni su nam predlagali da mi ostanemo u Kragujevcu, da gledamo prenos i ako to ne bude dobro, da onda krenemo za Beograd. Međutim, dok smo mi razgovarali, ušla je pokojna Radojka Miučić, stavila ruku na kuk i rekla: vam materina, jeste se prodali za kavu? Mi smo krenuli za Beograd i idemo za Beograd. I tom kupeu kome je ona bila, bio je i Slavko Đumić i Breno Dekić. Bilo je jedno tvrdo, da kažem, jezgro koje nije htjelo da sluša. Ja sam onda rekao ovim drugovima: znate šta, mi smo se podelili u Kosovu polju više do Beograda. Ja ne mislim, dokle ja mogu da odlučujem, da ćemo se deliti. Ako jedan krene za Beograd, idemo svi. Pošto su ovi stvarno rešili da idu za Beograd, s njima nije bilo razgovora, krenuli smo za Beograd. Tako smo stigli, ali opet u neki dogovor da ne izlazimo pred kamere, pred novinare, nego da idemo polako u kolonu. Međutim, još nije voz stao, Slavko Đumić i ovo društvo o kojem pričam, oni su već s novinarima davali izjave, tako da je to sve krenulo prema Pionirskom parku i to što je ljudi bilo uz put priključilo nas se. I tako smo tamo, onda nas je primio Račan, jedini je hteo da nas primi. Niko iz srpskog rukovodstva nije hteo da vas primi? Nije. I tada zahvaljujem Blagoju Popoviću, mom komši. On nije došao s nama s Kosova, nego je bio služben u Beogradu, pa je on došao u Pionirskom parku, tako da mi je mnogo značio kao stariji čovek i ozbiljni čovek da možemo da kontrolišemo te ljude. To se zvao srpska revolucija, antibirokratska revolucija, jogurt revolucija, srušene su vlasti, autonomaša u Vojvodini, vlast u Crnoj Gori. U tom času sve republike i pokrajine bile su protiv Srbije. Mislim da je svima poznato da je Srbija, Srbije u stvari, bile su oko vrata okačene dve pokrajine. Srbija nije mogla, meni je ujak moj pričao da je negde pročitao iz materijala da recimo kad su dolazili ovi delegati na Skupštinu Srbije sa Kosova i to iz Srbi, oni su to pozdravljali isto kao kad bi došli Slovenci ili Hrvati. Ne kao svoju Skupštinu, nego kao tuđu Skupštinu, kao da su oni gosti u toj Skupštini. To je bila situacija i zato smo mi imali tih problema, jer dole je već tih godina veliko zaživelo. Od 10 prijema u svim institucijama, u svim firmama, 9 se primalo Albanaca i jedan je, ako je, ili jedan mogao da prođe Srbin. To je bila šiptarska policija koja je življavala se nad ljudima svakodnevno. I onda smo mi bili prinuđeni
da molimo za pomoć. Tako smo i onda smo organizovali. Znači, prvi miting koji je van Kosova održao se 88. godine i on je bio 10 sati u Medveđi, na kome je govorio moj ujak Milivoje Papović, a drugi je bio 1 sat u Lebanu na kome sam ja govorio, da je bilo 10.000 ljudi. I onda smo krenuli po Srbiji. Tako je i došlo do mitinga u Novom Sadu. A već sam pomenuo ovde... Ko je vas poslao u Novi Sad da srušite autonomaš? Pa nije nas poslao niko. Mi smo već imali ove ljude. Ja sam nabrojao Trivu, Boru Drakulovića, Jerkovića, koji je vodio kulturno-umičko društvo i koji nam je dao struju tada. On je ključio struju. Znači, mi smo već imali... Jesmo mi svi imali prijatelje negde. Recimo, Šolović je dolazio u Lovćenac i tamo, mi smo poreklom Crnogorci, pa u Vojvodini gde je bilo Crnogoraca, to su već rođaci ili su plemenici. Govorilo se da je iza vas stajala državna bezbednost, da su oni usmeravali vaše akcije. Šta je o tome isto? Što se mene tiče, znači, jedan jedini čovek neka se javi da me pogleda iz službe, iz bilo kojih organa da je mogao da utiče ili da je uticao do dana današnjeg. Ne služba, nego pojedinac. Ja vam kažem da je tako bilo i kod ostalih ljudi. Nas je muka naterala i situacija i posle toga taj čovek koga ćemo mi, barem sa Kosova, dok smo god živi, gde god da smo, da slavimo i da se sećamo, to je Slobodan koji je prvi put shvatio našu muku dole i koji nam je izašao u susret i koji je na kraju krajeva i tim amandmanima skreso tu državnost pokrajine Kosova i Vojvodine. Ta se peva u Beogradu kad je usvojen novi ustav, oj Srbijo, iz tri deva opet ćeš biti ceo. Pa tako je, to je istina. Ali niko neće da kaže, ja čujem i od nekih ovde, pa da kažem, dobrih Srba, ali ne znam šta im to znači, ili je to nepoznavanje. Priča se Slobodan je ukino, kaže, pokrajine. Nije Slobodan ukino pokrajine, on je promenio nekoliko članova ustava. On samo je Srbiju konstituisao da je republika od Subotice... On je znao da se priprema rušenje i raspad Jugoslavije i da u taj raspad Srbije uđe cela, a ne raskomodana na užas od Srbije i dve pokrajine. Pa sigurno, Slobo je imao viziju. Kad kažem Slobo, ja odmah želim tu da dodam i njegovu suprugu Miru. Ljudi sa vizijom, oni su znali šta će se dešavati. Meni je Uroš Uvaković rekao, želim ovom prilikom da ga pomenem u najboljem svetlu. Uroš je ostao dosledan čovek, jako imao problema, morao je da počne da radi u Mitrovicu. Kao profesor je ovde u Beogradu nije mogao da nađe posao, jako i jedan od pametnijih Srba danas. Međutim, on je bio uz predsednika i posle 5. oktobra je doživao sudbinu kao što smo mogli i mi doživjeli. Znači, on je to znao i želim da kažem, kad se o Slobu priča... Šta je on te vama rekao? Šuvaković. Šuvaković mi je rekao da, u stvari, on je kod vas jednom na emisiji izjavio, a sad mi je rekao da ima knjigu i obećao da će mi dati da je napisao knjigu, da je Socijalistička partija nastala na krilima pokreta Srba i Crnogoraca sa Kosova i Metohije. I to je tako, ja delim to njegovo mišljenje. Znači, to je jedan sled događaja koji je rezultirao 90. godine formiranjem Socijalističke partije. Kako su vas dočekali u Novom Sadu? Nisu hteli ni vodu da vam daju. Proglašavali za srpske ekstremiste koji su došli da prave haos, da ste kontrarevolucija. Pa tačno, to je istina. Zato sam i pomenuo ovog Jerkovića koji je bio predsednik kulturno-umičkog društva, koji se odvažio tada, koga smo mi znali pre toga. Jedina vam se Olivera Katarina pridružio. Da jeste, i Olivera i Šešelj je bio. Šešelj je bio tada u Novom Sadu. Sa Oliverom Katarinom, to se sećam odlično, sa nekom bubom. Ovim Volkswagenom su bili. A mi smo se skupili, kažem, zbog ovih prijatelja koji su nam... da kažem, neku bazu obezbedili, neke ljude... Zašto ste dobili ime Jogurt Revolucija? Jesu vas gađali jogurtom? Nisu nas gađali jogurtom, to nije tačno, nego su nam davali jogurt. Znači, uvek imate i dobrih i loših ljudi.
I tu je bilo rukovodstvo protiv nas. Međutim, građani, kako je u početku, to je štampa, kao i danas što se radi. Oni su to pravili da mi nismo poželjni tamo. Međutim, kad smo se mi pojavili tamo i kad smo krenuli, kako smo išli, sve više narod prilazio. Tako da kad smo mi već došli ispred one skupštine, ne znam šta im je ona zgrada tamo, tu je bilo desetina hiljada građana. Znači da su se i mnogi Novosađani priključili, jer prosto čovjek je čovjek. Oni su vidjeli da mi nismo neki mangupi, nego da smo ljudi koji vape za slobodom. A najviše je došlo ljudi iz Palanke i Kertész je rekao da on kao Mađar podržava vaš pokret. Tačno, Kertész je tada, ali ne bi ja rekao zbog toga da je bilo najviše iz Palanke. Bilo je svih mesta ljudi, ja vam kažem, mi smo već imali određene ljude, imali smo određene punktove. Postojala je Solidarnost, udruženje Solidarnost, bila je ona Milica, profesor Grković, pa ovi ljudi koje sam pomenuo, koji su već imali određene ljude i mi smo s njima napravili dogovor da ćemo doći, oni obezbedili i tako se i dešavalo. Kako smo kretali, kako je vreme prolazilo, sve više naroda iz Vojvodine. I onda je Kertész održao taj govor koji ste pomenuli. I onda je to nastao, već kad je on to rekao, onda šta će ovi drugi Srbi, nego će da nas podrže. Ko vas je poslao u Crnu Goru da srušite foteljaše i da dovedete džemperaše na čelu sa Milom Đukanovićem? Pa nije, mi smo već pre toga imali dobre kontakte sa mitropolitom Amfilohijem, koga želim, ako mi dozvolite, par rečenica o tom čovjeku da kažem, mislim da zaslužuje. To je jedan čovjek koji je mnogo uradio za Srbiju i za srpski narod, gde god da se nalazi. To je čovjek koji je istabano, da kažem, sve srpska sela, sve Srbe koji su imali problema. To je čovjek koji je shvatio suštinu problema na Kosovu. Tako da smo mi već kod njega bili 88. godine. Ja, Migo Samardžić, Bogdan Kecman i Vojo Vučinić. 6 sati smo bili u Cetinskom manastiru, ručali smo kod njega i obavili vrlo ozbiljne razgovore. Toga se sećam dobro, jer to je bilo 24. augusta, a meni je rođeno 24. augusta. Ja sam tada dobio sa posvetom od pokojnog mitropolita brošuru, Mitropolija Crnogorsko-Primorska nikad nije bila autokefalna. I nisam mogao da je nađem, a hteo sam da je donesem da pokažem ovde i to mi je jedan od dražih trofeja koje imam kroz ovaj moj život koji sam do sada uživao. Šta je govorio o aktualnoj vlasti u Crnoj Gori? Pa on je govorio sve najgore. Sve najgore i onda smo mi organizovali narod i tako su se pojavili Momir i Milo i... Kako je moguće da je vlast u Crnoj Gori bila ravnodušna prema stradanju i Srba i Crnogoraca na Kosovu? Oni su podržavali ono što govore Slovenci, Hrvati, Bosanci. Njih jednostavno Kosovo, dok se vi niste pojavili, nije interes. Pa nije samo crnogorsko rukovodstvo, pa ni srpsko rukovodstvo. Pa i pojedine Srbe koji su bili u pokrajinskom rukovodstvu, nije interesovala situacija. Pa vi ako uzmete sada i napravite analizu, najviše se ljudi iselilo iz rukovodstva. Oni su znali otprilike šta se sprema i šta su zaključci Drezdenskog kongresa i šta su, da kažem, partijska akta i šta je partijska politika, jer su bili u tim strukturama i oni su se polako iseljavali, dolazili u Beograd, obezbedili svoju porodicu, nisu marili za te Srbe koji su ostali dole i koji su to doživljavali. I to je sve tako krenulo iz dana u dan na te naše muke koje smo tamo doživljavali. Prvo su se stvarali ti odnosi porodični koji su ljudi znali situaciju, pa su onda oni svoju... Kako si upoznao Momira Bulatovića i Mila Đukanovića? Oni su dočekani kao slobo, otprilike, tako. Mi smo i voleli kao mlade ljude, bili su nam nada. Jesi ti više voleo tad Slobu ili Mila i Momira? Slobu, ja. Kako sam video Sloba to veče, kad je došao na taj sastanak
I taj utisak koji sam stekao tada kad je izašao iz kola i kad je ušao i kako je taj sastanak, znači on nije hteo da napravi pauzu kad je taj njegov pratilac, tad nije bio Senta, bio je neki Pane, došao da pita nas da li može u pola dva da napravi pauzu. Jer je opet počeo sastanak i ja sam rekao kako ne, imate kancelariju gore direktora Doma kulture, ima bife dole na železničkoj stanici, naručit ćemo kafe i napraviti pauzu, popiti kafu. On je otišao to da kaže predsjedniku, on nije hteo da napravi pauzu. I kad je ujutru u pola sedam pročitao onaj govor njegov, koji ništa nije bio spektakularan, jedan komunistički govor, sem one rečenice da bi obrukali i razočarali pretke i potomke. I kad je, pošto smo završio sastanak, i svi smo prišli njemu, mi smo bili tu blizu, pa sam bio baš pored njega, kad je izvadio cigaru i zapalio cigaru, ja sam onda rekao, i to je taj utisak koji nosim i sada, evo, dok s vama pričam, ovo je nešto novo, desio se, došao je neki čovek koji nije kao ovi što su bili do sada, i to je tako bilo. I ti mislio tada da je on Miloš Karađorđe, da je nastavak onih velikana u Srpskoj? Nisam mislio tada, ja i sada mislim to, i svo vreme od tog trenutka do dana današnjega, on je i Miloš i Karađorđe i Sveti Sava, evo, ja bi ga uporedio sa Svetim Stavom i mislim da će vrlo brzo to i oni koji su, pa mogu slobodno da kažem, lajali, jer ništa to drugo nije nego lajanje, šta se sve iznosilo. Pa na kraju krajeva šta ovo ima da pričamo, kad smo ga pratili ispred skupštine sa onoga skupa, ispred skupštine, Čeda i Pešićka su balone puštali na Trgu Republike. Da li je njegova sahrana i protestni miting koji je organizovao Čeda Jovanović protiv njega i protiv njegove sahrane? Pa to je bruka, ja to želim da naglasim. To se ne radi ni neprijatelju, to se nikome ne radi, barem tog trenutka kad se čovjek prati na da kažem taj... U večnu kuću. Večnu kuću, treba očutati ako ništa drugo. Ali to govori o njima, to govori o mržnji, oni su nadojeni mržnjom. Oni jednom, eto, Čeda je išao da pregovara prilikom hapšenja predsjedniku, pa je imao prilike da ga vidi, pa ja mislim da je za 150% promenio, eto, samo iz tog razgovora. Možete zamisliti oni ljudi koji su ga znali, kao što sam ga ja znao, ili kao što ga znali partijski drugovi, oni koji su s njim sarađivali, pa to samo može da se poredi sa Svetim Savom, ništa ispod toga. Tokom vladavine Slobodana Miloševića mnogi su se okoristili od njega, došli su do stanova, kuća i mnogi Srbi sa Kosova su prodali svoja imanja Albancima, kupili su kuće u Srbiji, tri puta su bila jeftinija imanja i kuće u Srbiji nego ona što su prodali na Kosovo. Pa ne bi se ja složio sa nekim stvarima koje ste vi sad izneli. Kad je ta prodaja, to treba gledati u fazama. Znači, tačno je da su svoje vremeno i pre dolaska Slobodana Miloševića u Kosovu polju i na vlasti, bilo je ljudi, ali to su sve ljudi iz vlasti koji su znali otprilike šta se sprema, oni su odlazili, prodavali su kuće, ali šta su radili Albanci? Albanci su u nekom selu, recimo, znali ko je glavni domaćin od Srba, oni bi njemu platili i veću cenu i tako kad bi jednog i dva iselili, posle od ovih su uzimali duplo jeftinije kuće. Tako da ta priča da su Srbi prodali za ne znam kakve pare ne stoji. Pojedinci jesu, međutim kad uzmete sve, evo ja ću vam sada reći primer koji je iz prve ruke, znači moji roditelji su ostali u Kosovu polju do 2006. godine. Među zadnjima, znači da. Mi smo imali u sred Kosova polja plac od 27 mari sa tri strane puteva. Znači, samo s jedne strane nije put. Sa pet kuća. Ali Albanci nisu gledali kuće. Kakav god je bio soliter tu, oni su sve to rušili jer su oni imali zacrtane svoje ciljeve. I evo, rekli ste, ja idem redovno na Kosovo, tamo mi je sahranjen brat i baba i barem na svake zadušnice odemo. Ja i majka, koja mi je umrla pre mesec dana, nismo jedne propustili da nismo otišli tamo.
Ja koji sam rođen Kosovo polju, ja sad ne mogu da poznam Kosovo polje. Meni treba dobro kad uđem da pogledam one ulice da bi skrenuo, da bi otišao do groblja u Kosovo polju, a žmurečki sam mogao da idem s kraja na kraj Kosovo polje. Znači, moj otac je tada prodao to 330.000 eura. Prvom komši Albancu. On je za dva meseca isto to prodao drugom Albancu 550.000. A taj Albanac je, toj organizaciji, jer to je organizacija, to ne mogu pojedinci da rade dole što su radilo. On je njima, pošto sam dobar prijatelj sa njim, pa znam, on je njima dao taj plac da oni prave stambenu zgradu sa tim da će njemu da daju 29% od stanova poslovnog prostora, pošto oni prave podrume, pa onda poslovni prostor na prvom prizemlju i onda 8 spratova. Znači tu ima možda 150 stanova sad na tom placu. Možete zamisliti, on sad dobija 29%. Evo, 100 neka ima. Znači, on je dobio 29 stanova, dobio je 29% tih. Znači, on je sigurno dobio, evo, neću da, ali 1,5 milijuna, znači, 5 puta je to ta vrednost koju smo mi dali tada za 330.000. Ali jesu oni napali Kosovo polje i Čaglavicu prema Gračanici tamo i onda neki ljudi koji nisu ni sanjali, neko nije hteo da radi zemlju, tako? Sad se okrenula situacija i sad je zemlja postala bogatstvo, tako da je bilo oko Čaglavice i prema Gračanici i tamo prema Lipljanu bilo je da su znali da ar plaćaju i po 30-40.000 evra, tako da ono što je Žika Mitrović, opet moram da ga pomenem, ima običaj da kaže, pošto znate Srbi, Srbi uvek nađu da se raspravljaju, da se svađaju. Pa je bilo i tu rasprave, da li su ovi otišli, da li je Kosovo polje trebalo da ostane, pa bi svi ostali i tako. Znate, i onda je on rekao, nemoj više da čujem nekoga da neko proziva. To je samo geografija uradila tako kako je uradila. Znači, ko se zadesio imao te neku zemlju, a oni bili zainteresovani za to. Znači, kad prođete Metohiju, kad prođete vamo unutrašnjosti Kosova i Metohije, tamo se ništa nije izgradilo, ali Kosovo polje i taj deo Prištine prema Gračanici, prema Lipljanu, to više nema pored puta. Ne te vriđa kad ti kažu u Beogradu, u Srbiji, da ste sami prodali Kosovo? A normalno da me vređa, ali sa mnom ne može tako niko ni da razgovara, jer ja znam šta ću da mu odgovorim. Nismo mi mogli, znači, mi nismo mogli, pogotovo posle juna meseca kad je potpisano Kumanovskog sporazuma. Znači, ja opet moram da vam ispričam moj slučaj. Znači, ja sam imao stan u Prištini, u koji sam se uselio 19. mislim, marta, a 24. je počelo bombardovanje. 99. 99. I znači, sada kad je to, vratili se Šiptari, došao NATO dole, vojska naša izašla, to je nastao stampedo, ja ne bih želeo nikome da to doživi. Znači, treba biti u toj situaciji, pa onda pričati u toj situaciji. Znači, ljudi su se našli na milost i nemilost. E, tako meni, kada meni je tata spavao u stanu, pošto mi imamo kuću u Kosovu polju, i tata je otišao da spava, jer su Šiptari počeli da provaljaju. Pa kad ima nekoga, imaju možda i obzira. Nekoga su i ubili, nekoga nisu i tako. Ali ja sam se rodio u jednoj porodici koja, evo kažem vam, ja idem redovno na Kosovu. Mi nemamo jedan problem, nismo imali, mi nikad sa jednim Srbinom, sa Albancem, sa Ciganom, nikad se niko nije posvađao. Znači, mi smo jedna normalna porodica koja je živjela normalno. Bez obzira, politika je jedno, a život je drugo. Ja vam sad pričam o životu. Znači, meni je tata ostao da spava tu, a ja sam na železnicu, držim firmu. 1500 radnika je tu. Treba da idu vozovi, vozovi idu. Ostala ona sirotinja, ovi koji su mogli, otišli su sa Kosova. Ja zovnem vozača moga i kažem mu, idi uzmi mi tatu, jer sam počeo da razmišljam šta će meni, ako ga gurne samo neko, šta će meni taj stan, da mi ostane priča da sam ja žrtvovao oca, da bi mi sačuvao stan. Idi, reko, Brano, dovedi mi tatu kući. Zaključaj stan i
I on je tako uradio, otišao je u stvari, ja sam, možete zamisliti kako je bilo tog trenutka. Vamo radnici, vamo građani, jer smo mi otvoreni sistem, niko ne sme da ode, tu pored železničke stanice, tu je i Klanica, tu je i Žitopromet, ali su u krugu. Niko od radnika Srba ne sme da ide, jer se ubijaju ljude. I svi se skupljaju tu oko stanice železničke, jer je tu došao Kvor, pa je tenkove raširio i tako je nekako bezbedno. I otvoren je sistem. I ja mu kažem, idi dovedi mi oca, ja sa ljudima, gorivo treba da se obezbedi, vozovi treba da idu. I nema vremena, posle nekog vremena ja ga pitam, jesi li ti mi doveo oca? Kaže, jesam, ali sam, kaže, ostavio Raca, kaže, u stanu. Kojeg Raca? Moga. A njih pet brata Milovića ima i svi pet rade na železnicu. Ja kažem, idi, brano, već de. Pa jesi ti normalan, pa koja bi voda mene sutra oprala da ja nisam naredio da mi Raco čuva stan i da mu se desi nešto, ostale bi mi pričat za ceo život da sam ja postao da mi čuva stan, da žrtvujem čoveka tamo. Ja više nemam mira, pitam Laketu, moga šefa tu saobraćajne sekcije, imamo li neki kamion, pošto otišlo pola naroda? Kaže, ima. I ja zovem ovoga i kažem da odeš, da uzmeš kući strica, brata mi i da odete. Ja sve knapirao u stanu. Imao sam belu tehniku i neku stilsku garnituru. Kažem, to da mi uzmete, ovo ostavite tamo i ja opet idem na sastanak. Drži se sastanak u opštinu Kosovo Polje kod predsjednika Dobrice. Da li će da se sele svi Srbi kolektivno ili će ostati tu da se bore? I ja na tom sastanku dolazi moj vozač Brano i kaže, otišli su ovi tamo. I mi tu ne donesemo odluku da se sele, nego da u Gračanicu u 5 sati ceo region donese odluku. Da li ostajemo tu da živimo, da se borimo ili ćemo svi da odemo kolektivno. Još je Mitar Balević bio dole na Kosovu, ali ne u Prištinu, više u svom stanu, nego u Kosovu Polju, u ovom nasilju koje smo pravili za povratnike. Ja i Vojo pošli da uzmemo Mitra, da idemo na tom sastanku, meni telefon zvoni, zove me Verica Aleksić Tepavčević, koja je bila predsjednik opštine, koja je bila preko puta mog stana, ona imala stan. Ja se javim, kaže, dolazi ovde, ovi tvoji pijani došli, a ovi Srbi, moji rođaci i neki drugovi, sedeli u kafanu kad se gubi glava, kad najpametniji čovek izgubi glavu. Oni piju ljudi u kafanu i onda je ovaj moj drug otišao, zovno ih i oni su otišli tamo u polu pripitom stanju. Međutim, Šiptari su zovnuli Kvor i rekli da su to njini stanovi. Jer oni znaju engleski, ovi ne znaju engleski. I ja brzo ostavim ovaj sastanak, odem tamo. Kad sam prišao zgradi, znači na toj strani jedno 300-400 Šiptara, na ovoj vamo jedno 50-ak Srba, 3 helikoptera lete iznad i taj kamion i ispred kamiona mi je brat od strica i jedna zastava, to su ti moji drugovi koji su otišli, a oni već imali u kolima automatsku i poluautomatsku pušku, jednu bombu i ta bomba se otkotrljala tamo i sad oni prave spektaklu od toga, hoće to da deaktiviraju. Ja dolazim sa papirom da je to moj stan, međutim oni neće da čuju dok to ne, kad su deaktivirali, onda su dozvolili, kad smo ušli unutra, onda kad su videli Šiptari i meni jedna komšinica već prevodi na engleski, oni su počeli da beže i oni su rasterali njih i tako sam ja ostavio sve. Ja ništa nisam uzeo iz stana, oni su me terali, meni je samo važno bilo da sam sačuvao glave ovih mojih brata mi, brat mi od strica bio, rođeni mi brat tu bio i neki rođaci. Tako da je to vrlo bila teška situacija i tada ja shvatam. Tog momenta sam ja shvatio da više dole nemaš kome da se požališ. Da si ostavljen na milost i nemilost tim međunarodnim snagama koje su u stvari bile u funkciji Šiptarske. Oni ništa, oni su čuvali jedni druge. Oni su išli sve u grupama po 3 sa puškama ovako, čuvaju jedan drugoga. A onda se Šiptari rastrčali i razbijali, palili, ubijali i radili sve to što su radili. Odrastao si sa Albancem, imao si prijatelje, išli ste u školu. Jesi zadržao neko prijateljstvo posle svega? Kako ne, ja ni jedno prijateljstvo nisam izgubio. Ja i sada imam i na vezi, i sad se, kad god odem na Kosovo, ja odem na ćevape sa Albancima i dole pričam, ja im dole kažem,
Nemoj neko za slobu da mi je rekao nešto loše, ima glavu da mu skinu. Tako razgovaramo. I oni prihvataju takav razgovor. Mislim, to više nije ono što je bilo. I sad i kod njih došla je smena generacija, a drugo, vreme je majstorsko rešeto. I oni, ja imam neki klip koji mi je neko poslao, gde priča jedan Albanac iz Obilića. I oni bi sada, kad bih dozvolili, kad se ne bi mešali stranci, ja tvrdim sada 70% njih bi prihvatilo da uđe u sastav Srbije i da počnu da žive normalno, jer oni tamo teško žive. Je li neki od tvojih prijatelja iz mladosti otišao oveka da ubija Srbije? Pa ja to ne znam. Bili su oni svi, da vam kažem, meni je rekao jednom prilikom jedan stari Albanac, nemoj, kaže Minja, da misliš da jedna kuća u Lapskom kraju, pošto je on iz Lapskog kraja, da ima jedna kuća, kaže, koja nije bila u UČK. Svaka je, kaže, bila. Ali kako? Znači, to je istina ko sad što se gledamo, da su 98. godine više ubili, UČK više ubio Albanaca nego Srba. Onih Albanaca... Karadinej se u Hagu Srbima hvalio da je ubio više Albanaca od njih. Pa evo, ja vam kažem, oni su poštare, šumare, te ljude koji su radili u institucijama, jer 3. septembra 90. godine, kad su oni napustili institucije, napustili su tada i posle toga su se pokajali. Ja sam, recimo, na železnici imao 2.500 radnika. Ko su u polju? A to je celo Kosovo i Metohija. Od toga je bilo 1.000 Albanaca. Oni su radili... Sve dokle nije počelo bombardovanje, oni su radili i kad je počelo bombardovanje, oni su onda dobili zadatak da idu prema Makedoniji, prema granici. I mi smo vozove, mi smo organizovali vozove koji su vozili do Jankovića. Imali smo i konduktere, i pratnju, i medicinske radnike koji su pratili te ljude. I imali smo zahteve od pojedinih ljudi da im obezbedimo, pošto je bila gužva, da im obezbedimo neko mesto. Ovi naši radnici koji su vodili računa o tome. I to smo radili. Ja moram da vam kažem, recimo, ja sam taj koji je doveo Mahmuta Bakalija na razgovor kod Slobodana Miloševića. Ali to je na predlog. Umro je prošle godine i žao mi zbog toga jednog divnog Albanca, Muarema Ismailija, koji je bio bankar, bio je guverner banke Kosova, bio predstavnik banke Kosova u Moskvi. Bio je direktor amortizera i bio je direktor klanice gde moj otac radi u Kosovu polju. I dolazio je čovjek na slave kod nas. Inače je Đakovčanin, jedan gospodin. U svakom smislu gospodin. I figurativno i intelektualno. I pošto je on znao da ja imam kontakte sa predsjednikom, a video je već šta se radi, da gde će da ode, da je klatno otišlo prema UČK, prema šumi i tako, a on nije bio za tu priču, on je onda preko Bobana Boškovića, direktora plastike, poslao ga kod mene da ja zakažem da on dovede mu Mahmuta Bakalija da se napravi neki dogovor da ne dođe do rata, da ne dođe do ovoga do čega je došlo. Ja sam normalno rekao da ja to ne mogu dok ne odem na sastanak, ja sam odmah pozvao Sloba i Slobo je prihvatio. Ja sam uzeo njih, tako je bio dogovor u hotelu Nova Slavija i odveo ih u Beli dvor. Slobo je tada u Belom dvoru bio. Kad smo ušli tamo, ja sam svedok da bolje poznaje Beli dvor Mahmut Bakalija nego Slobodan Milošević koji tu radi. Jer je on bio Titov funkcioner i Tito je bio tamo i on je bio njegov čestni gost. Bila jedna albanska delegacija, poznati ljudi iz različitih vremena i oni su u razgovoru s Miloševićem pokušali da reše kosovsko pitanje bez rata. Samo je razgovarao Slobo i Mahmut. Ja i Muarem smo popili popiće i ostali smo u prostoriju prvoj, a oni su dvojica nas samo razgovarali 2,5 sata. I moram da vam kažem, ne samo vama, nego javnosti, ja evo sada, kad vam pričam ovo, ja sad vidim Mahmuta Bakalija koliko je on bio oduševljen sa tim razgovorom. On je tada rekao, ba ljudi bre, ovaj čovjek je pametan čovjek, ovaj čovjek je dobar, ovaj čovjek treba da se posluša. Međutim, šta ja mislim?
pošto sam bio puno puta u prilici na sastancima, da kažem, skraćenog tipa ili užem krugu kod predsjednika, pa kad je nešto trebalo da se kaže, a da to ne treba da ode u javnost, on je nama samo znao da kaže ovako rukom. To je bio znak da se snima. On je znao da ga snimaju. Ko zna koje službe su ga snimali? I ja mislim i taj razgovor da je snimala neka služba. Šta se dešava posle toga? Posle toga Albanci šalju Mahmuta Bakalija negde u inostranstvo jedno mesec dana na neki put i tako, samo da ga maknu da ne ide u tom pravcu, nego jesu oni već odlučili za ovaj pravac. Šta se posle toga dešava? Muarem Ismaili ponovo traži mene da on opet ide kod Sloba. A šta nisam rekao i što je interesantno, Slobo i Muarem Ismaili su drugovi iz vojske, zajedno su u Zadru služili 7,5 meseci u istom vodu. I Muarem je pričao kako je Slobo strastveni pušač, još iz vojske, znači on ga zna kao strastvenog pušača. I tada smo mi krenuli ponovo kod Sloba, sad ja i on, i jedan moj drug. Ja sam tada doživio da u Ljupče, u selo Ljupče, nas zaustavi UČK, jer smo sa puta skrenuli, kad smo krenuli za Beograd, između Prištine i Podeve je išla jedna jedinica velika naše vojske, onda su oni obilazili, mi smo obilazili njih. I kad smo došli do nekog vojnog magacina pored puta, tu je došlo do udesa kamion koji je išao iz suprotnog pravca, Pitzgauer koji je ispred nas bio, sudarili se. I pošto jedni i drugi idu sporo, nije to bio neki veliki udes, ali se zaustavilo i sad mi kasnimo ako... A sa leve strane ima jedan put koji prolazi kroz Ljupče selo. I izlazi jedan Albanac sa nekom mladom i pita ga ovaj moj drug Miljan Čanović koji je vozio mene, da li mi možemo da obiđemo da ovdje, ćemo zakasniti? On kaže, možete. I mi uđemo u selo, prođemo pola sela. Kad smo izlazili iz sela, što sam ja pričao, ja sam sedao napred i pored mene je torbica sa pištoljem. Ja sam nosio pištolj jer su oni već počeli da ljude koji dolaze iz Beograda sačekuju i da ih maltretiraju neke i da ubijaju. Ja sam nosio pištolj, ako mi se to desi, da me živog ne uhvate. Pa ću pucati, nek me ubiju, ali barem da ih isprovociram, ali neću živ da im padem u ruke. Tako sam razmišljao. Pištolj je pored mene u torbici. Ja sam razgovarao sa Muaremom pozadi. Jednog momenta Miljan kaže, u, hvala Bogu, došla vojska. On misli, naša vojska sa puta, a to je 150 metara vazdušno preko Laba. Vojska stoji na putu, tolika sila naše vojske. Kaže vojska, kad se ja okrenem, kakva vojska, rekao, vidim ja ovde UČK, vidim ovde. Kaže, mi smo kod UČK. Tog momenta, ispred nas 10 njih sa automatskim puškama. Sad nije prijatna situacija, ali ja znam s kim idem, znam šta radim, znam da sam pre toga bio sa Mahmutom, znam da ne može da me izda Muarem nikad. Znam šta radim na kraju krajeva. I oni lupaju na prozore i otvori smo mi prozore, oni na albanskom pitaju gde smo krenuli, ja kažem ne razumemo. Muarem ništa ne priča. Ovaj na srpskom, sve persirajući, gde ste krenuli za Beograd? Imate oružje, ja ćutim, ovaj Miljan, nemam, i Muarem prvi put kaže na srpskom, kaže, nemam. Ja onda kažem, ja imam pištolj. Dajte pištolj. Ja otkopčam torbicu, dam pištolj. Izađite napolje. Izađemo napolje. Stanite pozadi kola, stanemo pozadi kola. Vadite sve pare, kaže, što imate iz džepova. I mi ovako kao što nosimo. A Muarem je imao 2000 dinara, po 20 dinara one novčanice iz banke, onako stavio tu. I on je imao 120 evra. Ili marke, ne, marke se kada, marke. I sad ovaj šef koji je njima tu, on meni kaže, prvo kaže, vadite devize, sve što imate. Ja kažem, nemam devize, ovaj Miljan kaže, nemam. Ovaj prvi put na albansku kaže, će nići na dumlet marke. Evo, 120 maraka, on stavi. I meni taj kaže, ja i vi se znamo. Pa ja kažem, i ti su meni poznati. Šta radiš, gde si radio, da ga pitam. Kaže, ja sam profesionalni vojnik, znači da je vojno lice bio. A ovi dvojice nam pretresaju kola. Ja sam tada bio i direktor Direkcije za razvoj Kosova. Pa sam imao punu torbu zahtjeva i na svakom piše o ovolikim slovima Vlada Republike Srbije pa Direkcija za regionalni razvoj. Ali taj koji je pretresao kola, jedan plavi, sa plavim očima krvavim, da nije bilo ovih ljudi, on bi, imam utisak, ubio nas odmah tu. On je pobesneo.
E onda jedan najvisočiji među njima, Bene, pita, kaže, vi ste direktor na železnici? Ja kažem, nisam direktor, neki šef sam ja, da smanjim malo čin. A kaže, znam ja, kaže, tebe. A najmlađi stoji ovako, jedno dva metra tu od njih i drži kalašnikov na ruci, ali ne drži na okidaču, nego drži ovako. Ja sam rešio, ako nam kažu da nas vode u selo i u šumu gore, da ću, ja se već oslonio na levu nogu i izbit mu onu pušku, pa ću pucati, nek me ubiju, ali neće da me muče. I onda se javlja jedan čovek u nekoj kišnom mantilu, jer bila neka sumaglica ovako, i prilazi sa te strane, ja čujem kako kaže, Muaremu, kuje Muarem Ismaili. I onda oni počinju ko šiptari, ja sam naviku s njima, sam rastu dole. Istu priču njemu priča Muarem ko što je pričao ovom šefu njinom. Jer je njega pitao i on priča da smo mi, ja i ovaj moj drug, referenti u opštinu i da idemo da mu rešimo nešto za banku. Tako je njegova priča bila. On isto ovome priča. Ovaj se odvoji ispred kola sa ovima što su razgovarali sa mnom i ovi što su pretresali. Kao šiptari, što ja znam. Sa 10 sekundi, da, i ovaj glavni kaže, uzmite pare, možete da idete. I mi smo uzeli pare, krećemo, ali Minja ne bi bio Minja da ne kaže, e, pa pištolj mi niste vratili, da mi vratite pištolj. Ne kaže, pištolj da vam vratimo, nećemo, izvolite, možete i napred, prođemo i kasnimo. Pola sata smo kasnili, na stepenicama Belog dvora čeka Slobo, Mira, Senta, Goran Milinović, očekuju. A šta je, opet kasniš, pošto smo mi s Kosova uvek bili, znaš, zlopotrebljavali smo Slobovu ljubav i to što je on nas voleo, pa smo puno puta kasnili. I onda mu Muarem kaže, ne, predsjedniče, smo bio kod Učke, kaže, Učka nas uvatio, su uzeli Minji pištolj, da date, kaže, Minji ovaj drugi pištolj. I Slobo mene poramilo, ajde Minja, dobit ćeš ti taj isti pištolj, kao znam, mi ćemo njih uvatiti. Tako da ja i dan danas tragam za tim pištoljem. Minja, hvala ti. Hvala i vama.